Dobrodošli u Kulturak podcast. Pre nego što počnemo, želim prvo da čestitam svima katolički Božić koji slave. Druga stvar, ono što želim da vas zamolim jeste da lajkujete ovaj klip, da se subscribe-ujete i ako želite da pratite u kontinuitetu sadržaj koji kačim, možete pritisnuti ono zvonce da bi vam izlazilo i da bi vas YouTube obaveštavao kada izađu neki moji novi klipovi. Druga stvar, ako želite finansijski da podržite ovaj kanal, možete uraditi to na dva načina, a to su jednokratne donacije na PayPalu i to su mesečne donacije na Patreonu, gde za sve one koji se budu pretplatili na Patreonu, ono što mogu da kažem jeste da će podcast izlaziti ranije i da ćete tu moći da ispratite podcast pre ostalih. Da pređemo na epizodu. Moji gosti su bili dvojica mladih glumaca Ognjen Nikola Radulović i Đorđe Mitrović. Ovo je jedna od onih epizoda kada mi je krivo da, što ne mogu da uključim kameru od momenta kada se nađemo do kraja snimanja, jer su to predivni momci, svašta je nešto bilo rečeno. Ja kada smo pričali posle snimanja onome što smo snimili, ja sam rekao pa nadam se da ćemo imati dva sata materijala, ispostavilo se kada sam ga pregledao da smo mi snimili preko tri sata, što kad se iseče negde da će doći na 2 sata i 45 minuta. Tako da, fenomenalna epizoda, jedna onako zadovoljština što bi ja rekao u jednom Instagram storiju, tako da nadam se da ćete i vi uživati u ovom razgovoru podjednako koliko i ja. Vidimo se. Gde ste, momci? Zdravo, zdravo. E. Ćao, čao, kako je? Dobrodošli kod mene u Obrenovac, u moj stano studio. Kako hvala, ste? Hvala. Prijatno nam je jako. zapravo, prijatno. Novogodišnja atmosfera je. Da, novogodišnja atmosfera demistifikovaću u sred novembra meseca, ali... dobro, ali emitujemo se šta? Emitujemo se 5 dana pred novu godinu. Tako da, ja sam namerno zbog nove godine obukao crveni džemper. Tako, ali... inače ne bismo, ali razmišljao se kao... Izvinjavamo se. Razmišljao se kao da nam kupi muši ili tako nešto, onda shvati da bi to bilo malo banalno. Doću za novogodišnju emisiju. Kao. Nema veze, ali... Da. Momci, radite, baš ste u haosu, jedva smo se nekako snašli da se nađemo. Bino, ali da. Đole, ti si pravo s jednog intervjua došao ovde. Pa da, mislim, nije. I jeste, ajde da kažemo, bila je ta premijera serije, pa je sad hype oko toga. Mislim, što je normalno, kao novo juve. Je nešto... tako da, u suštini, sad kreće ceo haos oko intervjua i svega toga. Kako kažem, ne znam, iskreno, malo mi je to čudno, ja ne znam kako da se snađem u svemu tome. Ja sam inače radio na radiju dugo i kao voditelj i vodio sam emisiju u Balkan Rock, ali kad god mene neko nešto pita, ja bukvalno ono, kao da prvi put govorim. Đole, inače poznat, njegov glas je poznat narodu još pre nego što je upisao fakultet. Mi ste imao reklame neke za... Da, bio sam narator za... Zašta? Za VIP tadašnji, za... sad ja jedan. Šta si, kako si govorio? VIP. Druga priča. Da. A to si ti! Idi u kurac. To je on, ali ja mislim da još nešto. Šta si beše za Neskafu? Za Neskafu sam radio, ali tu sam i igrao u toj reklami, a ovo sam samo, za VIP sam samo... I to je bila zapravo jako zanimljiva reklama, mislim, generalno ceo... Dvoje glumce pričamo o reklamama, ajmo. Ali što je najjače, mi moramo nekad da radimo reklame, morate da živite. Tu zapravo je najbolja kinta. Za kratko vreme. Za kraju, za jedan dan, ali to je tužno, ali kao... I onda posle te siluju ono narednih godinu dana na svim kanalima, ono pre nego što pustiš nešto na YouTube-u, onda ti izlaze storiji i kao, znaš... Tako da, ali dobro, šta ćeš, mislim. Pa ja sam, na primjer, gledao sad neku monodramu koju je radila neka glumica kao diplomsku predstavu o Mileni Dravić. Dobro. I ona je od celokupnog njenog opusa dala najviše mesta, ono, Don Kafa. I kao, Gran Kafa. Gran, da. Ona ja rekao, jebote, gde ga nađe, da ne imenujemo. Da ne imenujemo, sad kao, ovde ću staviti bip. Da. I nemoj to za ovo što smo rekli, VIP i to samo pip.
Da, ne bude. A dobro, ali... Nema više VIP-a sad. Sad je nešto drugo. Sad je nešto drugo. Nema, pošto nema VIP-a, to možeš. Da, sad možeš. Tako. Druga priča. Da. Znači, dodatle te svi znamo, da? Da. U stvari me ne znate, ali znate moj glas. Ja sam znao, uvek me iritirao njegov glas. Još kad smo pisali fakultet, zbog toga. A vi ste bili zajedno na klasi, jel tako? I na klasi živeli smo. Da, mene je iritiralo to kad smo živeli zajedno, ali ovo na klasi je bilo. Da nije bilo Đoleta, ne bi nikad učio da kuvam, tako da... A, znači on nije hteo, pa si ti bio primoran. Čekaj, ti stvarno iritirao moj glas? Ne, zajebam se. Ovo je nešto novo, je. Nije, ima Đole lepu boju glas. Ali da, on me naučio da kuvam, ne, on je voleo da kuva, nego ja nisam znao ništa. I onda sam samo... Meni je ostajalo samo perem sudove posle njega, jer kao on kuva. Ali uvek se tako počinje. Jebe. Pa da, i onda sam ja hteo da naučim i naučio me je dobro. Da, iskreno. Ali... nema na čemu uvek. Ja jako volim to da radim i baš smo, pa pričali smo i on i ja kao šta ćemo da radimo ako ne uspemo u našem poslu, kao šta nam je plan. Otvaramo restoran, znaš, to je to kao. A svakako idemo. Iako uspemo, otvorit ćemo restoran. Da, to je dobra varijanta. Sad možete sezonu uvek da odradite kao kuvar i to nije nikakav... Jeste, ja sam mislio čak i da pravim neku ono kao emisiju, nešto tog tipa, kao neki kao uvanje, podcast. Uvanje. Ne, mislio sam da pravim kao neki podcast, nešto slično kao, ali isto kao razgovor. Nešto slično kao Galeb sad. ali kuvamo, znaš. Da. I to, a je sad, vidjet ćemo kako to ide. Ali generalno moram da kažem nešto to za kuvanje. Ja mislim da to ovaj... Mislim, ja generalno jako, baš volim to da radim, ali ja kad uzem da kuvam, ja stvarno istripujem se ja Jamie Oliver, razumeš, i kao sad tu seckam, pa kao na šop, ono. I mislim da iz te ljubavi će jednog dana sigurno nešto da, tipa restoran ili nešto, pa, sigurno ću uložiti u tako nešto i pokušati to, jer kao, stvarno mi je ono, baš mi je strast, da kažem. Jeste, da. Svaki posao neophodan sastojak je ljubav. Tako je. Da bi bio uspešan tako u tom. Tako je. Da. Ali to je ono što smo mi pričali pre emisije, kao ja se ne bavim ovim, imam posao, ali za ovo u suštini živim i ovo mi je zadovoljstvo. Kao, dovodim ljude i kao pričamo sad o svemu i svačemu. Da, i to su najlepše stvari, ono još kad bi nekako moglo da se spoji da i od toga i živiš i sve, to da, ne bi bio posao. Da, donirajte mi pare na Patreonu. Patreon. E, ovo sad kao sugestija. Znači, izašla ti je nova serija koja se zove Poziv, koja će se emitovati na RTS-u, odnosno nije tvoja, ali ti glumiš da, u njoj. Da, ja igram u toj seriji. To je baš jedna, kako kažem, dobra prilika za eto, glumca u... usponu. Ja sam da kažem mlađi glumca, ali uskoro punim 30, pa kao naš, ne znam kako se kotira. Ja mislim da 35. Inače, dobro. Zanimljivost, nas dvojica smo rođeni 28. februara. Istog dana. Da. Oh. Da. Tako da ja, kad on kaže punim 30, ja znam da ja punim 28. I uvek imamo dve godine, iako ja izgledam stariji od njega. Da, pa ti izgledaš jedno 10 godina stariji nego on. Dobro, to je zbog ovih brkova. Ovo je moj mlađi brat. Da. Vambračni sin. Porasto je. Porasto dve godine unapred, jebote. Da. Rodio se ovaj stari. Da, ali za poziv. Za poziv, da. Pa da, to je, kažem, sad mogu da kažem, za jednog mladog glumca, stvarno lepa prilika. Ja sam otišao na taj casting i sećam se da mi je rečeno da će igrati Mirjana Joković glavnu ulogu, koja je ono, kako da kažem, legendarna glumica ovde kod nas i našim prostorima. I znam da živi u LA-u i znam da tamo predaje na nekom fakultetu i kao, kako ja ti kažem, ako ona dolazi da nešto snima, znaš da je to nešto kvalitetno. Kao da je to neki dobar scenario, da je to nešto ono, da će se raditi jako kvalitetno. I ja sam bukvalno stajao sam ispred vrata tamo na tom castingu i... Mislim, sad ne znam da li smem da psujem ili ne. Sme, ja sam malo pre opsovao, da vas motivišem. Bio sam u fazonu, pošto ja generalno imam veliku tremu, ono, često, pogotovo, znaš, ti kastinzi, to je onako malo... Jeste, neprijatno. To sve bude neprijatno, jer igraš, stojiš tamo sa nekim zamišljenim ljudima u glavi, znaš, kao ti nemaš nikog s druge strane, nešto. Da, i bacaju ti tekst, ono... Izgovaraju ti, ne znam, ono... Dobro, da, dobar dan, Balša, kako ste? Da. I sad, znaš, ti na to treba nešto kao da ono uzvratiš s nekom strašću ili da, šta god. Da, sa strašću i onda ti postaje opet to pitanje. Da. I onda ti on spusti. I tako, znaš, scena uglavnom bude loša. Sve bude loša, ali sad nije to, nego sad sav taj strah me obuzeo da će to biti dobro ili ne. I bukvalno mi je samo prošla misao kroz glavu. Mira Joković dolazi iz LA-a.
ovo je da. Kvalitetan tek, sad ćeš da pustiš Mudu do poda ili te nema. I ja sam ušao i sećam se, stvarno je bio, baš je bio dobar casting. I mislim, prvi put da sam kao na nekom castingu bio zadovoljen. I kad sam saznao, mi smo posle Beogradske trilogije bili u, otišli smo do kafića jednog koji radi ovaj, celu noć, zove se Monks. Ne znam da smem da kažem. Monks. Reklamiramo gde mogu ljudi da završe posle. I otišli smo tamo i bilo je neko zapravo jubilarno igranje, nešto 30-o, 40-o, tako da nešto. 30. Mislim, jubilarno. Ovaj, kako da kažem, nešto, neka velika cifra je bila. Tako je, za tu predstavu koja na početku ima toliki entuzijazam, a ne mnogo očekivanja sa strane, je to svako igranje faktički uspeh. Jeste, da. E, pa i, da, i to ćemo, i to ćemo pričati polako. U svakom slučaju, meni je stigla poruka, jedno, to je bilo valjda neki 3-4 nedelje nakon ovaj castinga, stigla mi je poruka 11-12. Da, bili smo dole bilo, u podrumu. U tom podrumu smo bili, nas je bilo, imali smo mnogo gostiju tad na predstavi, bilo nas je tipa 30-40 ljudi, ono, došli su kolege iz Novog Sada, glumci. Da, i onda se posle svako pozove nekog drugara, da, dođite na cirku da. I kao, ja se svi sećam, ne odbijaju. Dakle, čudi me, nisam ni ja. Stigla mi je poruka, pisalo je, dobio si ulogu, 3 uzvika, i stigla je sledeća poruka, čujemo se sutra, to je bilo 11:30. Ja sam pao na pod u sred Monksa i ustao i rekao sam, ljudi kao tura za sve, tu je sad bila ekipa koja je znala u suštini da sam ja bio na tom castingu i tako dalje. Častio sam ih piće i onda sam došao do našeg prijatelja Miloša Macure, pošto sam imao 0 dinara i bio, pa to je li imaš 10.000? To je eto zanimljivo. Rekao je, dođem ti kad mi uplate ovi od serije. Dođem ti uplate honorar od serije i ja ti odmah šaljem. I on je bio u zonu, naravno, bato. Macure i dalje čeka taj novac. Podržite na Patreon. Podržite Đoleta na Patreonu da vratim Macure novac. Jedan segment kompletan na PayPalu za Đoleta, ovo vraćanje duga, jebi ga. E, i to, i kažem, vrlo lepa prilika, stvarno ekipa je bila ono, na setu sjajna, 8 epizoda, radilo se jako detaljno, kako da kažem, nema ono sad nešto snimimo scenu za 2 minuta, nema toga, znači sedi se, radi se, popriča se, Marko Đilas je reditelj, on je stvarno ovaj, divan tip, on je režirao onu seriju Na terapiji, ako se sećate sa Mikijem, generalno, lepo smo se razumeli i on i ja sam razumeo šta je moj zadatak u suštini. Nekako se poklopilo dosta, da kažem, s mojim privatnim životom, jer kao ja igram inspektora koji je tek počeo da radi i mlad je i vrlo je pravičan i vredan i ambiciozan. I u sred toga svega se meni to isto dešava u privatnom životu što se tiče glume. I sad kao, eto, mislim, ne spoilujem, bila je ta scena prva sa Mirom što sam imao, gde se dešava da je to Balšino prvo isleđivanje nekoga i on baš mu zapadne da isleđuje osobu koja je bivši inspektor. I sad on zna da je ona legenda u toj stanici, isto kao što ja kao Đole privatno znam da je ona legendarna glumica i da ja sad s njom trebam da imam scenu da ja nju nešto kao ispitujem. Da. Tako da se to poklopilo dosta stvari sa nekim mojim privatnim emocijama i stvarno je bilo onako, baš je bila dobra vožnja i vidjet ćete, mislim, između ostalog. Jeste, ali pogledao sam te 2 prve epizode i jako se dobro snašao. Da. Tako da oni, s kim si imao, da, sa Nešom Milovanovićem. Da, Nebojša Milovanović. On je sjajan, on stvarno je kao kolega, ali imaju dobar odnos u seriji. Da, odličan nam je odnos i ono, lepo smo i on i ja radili i tako, mislim, kažem, vidjet ćete, neću sad nešto da spojilam. Iskreno ni ja znam da ovaj podcast izlazi u decembru, da će već serija biti gotova. Tako je. Sad su izašle samo 2 epizode, ni ja ne znam kako to izgleda, još nisam video, tako da ja čekam isto kao i svi. Ono, nemoj tužit ćete. Da. Ali to je ono kao ja izbjegavam sad zbog aktuelnih stvari da zovem goste, ali se nekad zalomi da se dese neke stvari kada mi snimamo, pa onda ko veli, ajde kad izađe, čuće ljudi šta neko misli o tome. Izvinite što sam uzeo ovoliko vremena za ovo, ali eto, bilo je nekih zanimljivih priča koje su se dogodile van same serije koje su ono tako kao... Da, odužio sam malo. Ma nisi bre, super, imamo mi vremena. A šta ti, Ognjene, radiš, jel ima? Pa meni je, to mi je najzanimljivija stvar. Ja sam imao u poslednjih mjesec i po dana 3 filma, 3 premijere. Opa. Iako to niko ne zna. Znam ja, bata, ne. Ne, zaista, to je bilo, igram u 3 filma, 3 neke sporedne uloge. Heroji Halijarda od Radoša Bajića,
što se Bore misli moje od Milinkovića i ovaj pokidan od Suzane Kurković. Da. I kao to mi je bilo zanimljivo, jer na svakih ne znam koliko kao je moraš da uzmeš neki sako, košulju, da izgledaš lepo. Ali iznajmljujete ili kupujete? Šta radi? Pa, znaš kako to je, inače, ova naša koleginica sa klase, Maja Čampar, ona je sad snimila premijeru, imala lančana reakcija od Bjelogrlića i ona ima tu neku šemu da ona od kreatora... Čuvari formule. Da, čuvari formule. Da, ja gledam. Lančana reakcija, da. Da. Da, ja mislim da... Devojke uglavnom podrže ovaj neki modni kreatori, daju ti neku kombinaciju, ti to obučeš, označiš se na Instagramu, a nama ne žele da daju, očigledno. Niste imaš to vidi. Kako, možda mi moramo dana, da vidi, možda kupimo ono u Waikiki. Ako se i mi proslavimo, verovatno će neko želeti da ga malo i mi promovimo. Jer to ide, znaš, kao jeste, kako ti kažem, da. Uzajemno je to sad neko. Jer što je... Pa da, oni moraju i da gledaju što ti je, na primjer, veća uloga, onda su oni, da oni imaju neku korist, vidjet će mnogo ljudi njihovu odevnu kombinaciju, tako da, mislim da to tako ide, da se uglavnom tako i oblače ljudi na premijerama, da ih neko podržava od tih modnih kreatora, tako da... Ja sam sad imao u MTS dvorani isto premijeru ovog, ja sam sve pozajmio. kupio sam cipele samo jer kao ajde, treba će mi verovatno opet nekad za neku svečanost, pantaloni. Ono sve za svadbe, sahrane, vrat. Da, to je za cipele, sve. Cipele, vrat. Cipela za sve. Da. Cipelo patika, vrat, za futbal. Po mogućstvu. To je. Ali to ti je onaj moment, ako komšija ima sako, celo selo ima sako. To je, to je. Ja sam sve drugara. To je bilo jako zabavno dok smo studirali zajedno. Znači, nas dvojica smo zajedno studirali iz predstave Beogradska trilogija Nikolina Vujević i Macura Miloš. Oni su studirali zajedno sa nama na klasi. I u jednom trenutku muškarci, nas je bilo petoro, tu je Švalik Darko Radović i Nenad Popović, Bože Petrović. Da, i mi smo u jednom trenutku, na primjer, nemamo dezodorans i jedna osoba ima dezodorans. I svi mirišemo, mirišemo isto. I onda kao, izađemo, ako neko još ima parfem, znam da je tad kupio Macura, neki Calvin Klein. I onda mi smo stavljali ga i samo on kad ne vidi, mi uzmemo, stavimo, kaže, jebe vam mater. Dao sam 60 evra, svi mirišemo isto. Izađete u grad i kao ribe zbunjene. Da, kao, svi bre mirišu dobro. Još ako ste isti omekšivač koristili. Sve smo prali, znaš ono, ubacimo prljave čarape, gaće, majice, sve u istu veš mašinu, brate. To se, ali to živi bilo, smo ne? I zdravi smo. Jednog dana dolazim na faks i vidim ono da Darko nosi moju majicu. A, on je meni stalo... Ukrade mi gaće, znaš. On je meni stalo kao gaće. Ja vidim, imao sam neke gaće i stalo, nemam ih. I vidim samo o njemu. I ja mu kažem, što mi kradiš gaće? On kaže, ma nije ni džogi, kao, to su moje gaće. Ja kao, da nije. Znači, likiramo i uzimo i gaće i čarape, ali svi smo uzimali jedni drugima. I to je bilo jedno prelepo iskustvo. Jednom trenutku smo sva petorica živjeli, se kaže sva petorica, sva petorica. Smo živjeli u jednom stanu. Nas petorica živjelo je u jednom tom stanu, to je bilo strašno. Ali taj stan je genijalan, jer je on bio kao neki kiosk. Kao lokal. Lokal, da, i nije imao naravno PVC prozore, bilo je prehladno. U Novom Sadu kad duva vetar, to je pakao bio. I prozori su odmah, ogromni su i direkt je ulica pored. I mi smo se tu, bili smo zaleđeni, još su ti kreveti bili užasni, ovako tanak, dušek, škripi. I metalno dole, ona žica. I ono što bije po bubrezima. Da, i škripi sve vreme dok ležiš, okreneš se, škripiti. I to je bilo užasno. Kako se neko okrene u sobi, tako se svi probudimo. Znači, ne može, ali bio je dupleks. Da. Naravno, otvoreno je bilo gore i dole kad nam dođu ljudi, pa puše, onda gore ti ode cijel dim. Galerija gore bila, nije bilo zato. To je bilo užasno. Ako spavaš na galeriji, ti se gušiš u dimu. Ali pazi sad ovo, to je centar grada na 2 minuta od akademije. Mi smo živjeli iza akademije. Centar grada, koliko smo plaćali? 240 evra sa sve računima, što znači nas petorica kad podeliš to, izađe ni nešto sitno. Ali to je bilo dobro.
Na kraju smo saznali da je ta kuća sazidana na groblju. Da. To nam je dosta stvari objasnilo, tamo se dešavalo dosta čudnih stvari. Znači, bukvalno. Ne, pa pazi ovo. Paranormalne aktivnosti, prvo, to je bilo jezivo. Prvo, samo da ti objasnim kako izgleda, to je jedna mala ulica gde može da prođe jedan auto i prolaze automobili. Da. I ti direkt sa ulice, sa puta gde prolaze, nemaš trotoar za pešake, nemaš ništa, ulaziš u naš stan. Znači, i sad, fore u tome što, ja nikad neću zaboraviti, prva godina, isto, živjeli smo sva petorica i kolega s klase, pošto naša klasa, mi smo mix klasa, ono, i režija i gluma, i ovaj, i naš kolega, jedan reditelj, Aleksa Pantić, nam je slomio slavinu, imali smo dva WC-a. Sad, pazi, slomio nam je slavinu dole u WC-u, a fore je što dole u WC-u je bio lavabo i WC šolja, a gore u WC-u si imao WC šolju i tuš. Pa smo, ono, isprobavali da možeš u isto vreme da... Sereš i da se tušira. Ali u svakom slučaju nebitno. I sad dole su se prali zubi, razumeš, a gore smo se kupali. I sad fora je u tome što nam odvalio tu slavinu. Samo ti objasnim kako je bizarno, u kakvim smo mi uslovima bizarnim živeli. I sad, pošto nam je slavina dole slomljena, u kuhinji smo prali zube. I jedno jutro Macura i ja u gaćama stojimo, pokušavamo da probudimo kolegu isto za faks, idemo na balet, spremamo se i peremo zube tu obojica, ovaj negde, otprilike u isto vreme, i upada nam tip u stan, ali uđe i dođe skroz do nas, onako čiča jedan od tako 65 godina, krupan onako u nekom kaputu, ono zima, mislim, ulazi, gde mogu da nađem šrafove 36? I mi prodajete to. I mi ovako stojimo, ali ništa mu ne odgovaramo. Znaš, kao, ne, kao, mislim, ovako sam stojimo i kao, ja pogledam u Macuru, je li ovo realno da je čovjek ušao i teo nešto kupi? Kao, i samo se okrenuo i otišao, nije ni vrata zatvorio, nije rekao izvinite, ni doviđenja, samo se okrenuo, vidio nas u gaćama, ovako, i otišao. Znači, bukvalno su ljudi mislili da je to neka, da je to neki lokal, jeste, butik, da je nešto, to su doživljavali ljudi kao svratište, stalno su bile neke žurke, dešavalo se par puta. Da li sam to došao za tobom ili sa Macurom? Dolazimo tamo kući u 10 ujutru i ulazimo, otključano je i sede dva lika koje ne poznajemo. Sede u kući, e, čao momci, mi kao, šta radite bre ovde? E, pa mi smo drugari od, ne znam, Pere. Kao, ko je Pera, brate? Pa Pera, on ti je od ovog. Iskapiramo da je to neko kaže, aj momci, ovaj kafice, idite kući. Mi imamo, studiramo, evo te, znači. Bukvalno, ali, da. Ali to je bilo ludilo, ta prva godina, to je stvarno, taj stan, koliko god je imalo šarma tu i zezanja, nije dobar bio. Znači, navukli smo tu boleštine neke, ono, reumu i... Znaš šta, navukli smo preveliku opuštenost, da su ljudi mislili da mogu, nama su ljudi svraćali. Bukalo, ono, kako ti kažem, svrati bilo ko sa akademije, bilo kad, u bilo kom trenutku i kao da je svratio u kafić na kafu, razumeš? A mi u tom trenutku porazbijali smo sve čaše i nemamo više čaše iz čega pijemo, pijemo iz tegli. Ono što nam keve i matorci zapakuju, znaš, kada ono... Da, imali smo, ali bukvalno smo imali samo tegli, to je bilo najče, jer sve se pije iz tegli. Ali ljudi se tako previše opuste kad im dozvoliš nešto, onda su krenuli bahato i da dovode ljude i sve to, i onda smo zabranili. Tako da, na kraju je tu bila neka normalna atmosfera u tom stanu, ali to nam je bilo potrebno za početak studija, tako da. Pa dobro, da, to je ono verovatno prvi kontakt sa Novim Sadom, samostalnost, pa ono akademija, pa žurke. Onda pa i mi međusobno upoznavanje neko, znaš, ono, generalno, ja mislim da jedan dan nije bio dosadan, kao kako da ti kažemo, jer uvek smo, naš, ono, kad je neko nešto smoren, ovi su tu, pa se nešto sprdaju, ono, znaš, kao, i uvek nekako smo se izvlačili na to, ali naravno da je bilo... Jeste, ali bilo je to, bio taj lep period studiranja, mnogo, tako da... Jeste. Ovaj. To se pamti, ono, do kraja života, mislim, te... Pa, koliko god da ste svi nervirali i koliko god da si imao obaveze i svega, da nisi spavao nikad, nekako je... To kad se setiš tih stvari, prelepo je, i kad se setimo šta smo jeli, ono, u trenutku niko nema keša, sve potrošimo na alkohol i kao što radimo, imali smo neku foru, kupimo hleb, onaj rezani. Pa i... parizer. Ne, parizer. Pa, to je prestiž. Da, je. Ovaj, da, ali smo mi uzimali paštetu, to je još jeftinije bilo, ali paštetu u crevu. I onda samo bocnemo nožićem na vrhu i brate, onako, ono, razmažemo. Tanko. E, ali kad smo imali keša, onda smo dodavali preko majonez, znaš, za malo da ojača. Jednom, to nikad neće zaboraviti. Kupili smo kantu majoneza.
jeli smo samo majonez i hleb. Jer smo negde, pazi, još mi kao u fazonu dolazimo na faks i nešto nas je pitala valjda profesorka iz tehnike glasa, što smo tako smršali. I mi kao, pa jedemo majonez i hleb, profesorka već mesec dana, ono, nema šta da je. Kaže ona, a majonez je dobar za glas, kao za glasnice. I tad smo saznali i onda smo kupili kantu majoneza i kao šip. Tako da... Majonez nas je spasio. Yes. Majonez je uticao na vaše glasove. Je, jednom smo isto imali love, iskupili smo pare i kuvali smo gulaš. Kuvali smo gulaš od 1 do 5 ujutru, jer ja sam tad znao kako se kuva gulaš i znam da mora 4-5 sati da se kuva. Krenuli smo kasno, tipa oko 12-1 i hteli smo da ga zaljutimo malo i uzeli smo mlevenu alevu, ljutu papriku, zdravoj hrani, ono, i to. Sada ti spakuju onu vrećicu. I ja sam nešto to otvorio loše i meni je ispalo pola te kese. To je bilo preljuto, ali je bilo dobro. Ali ti ne možda veraš, mi jedemo svi, ljuto nam je, plačemo, znojimo se, idu suze, ali kao... Ali gladan si, brate. Gulaš nisam jeo dva meseca, znači kao kuvano nisam jeo dva. Ali pazi, ima situacija kada si toliko gladan da samo daj suvog leba, jebote, razumeš šta god, brate, samo da premostim do... Mislim da smo naučili sva jela sa hlebom koje mogu da se naprave, samo sa hlebom. Jeste, a onda slavimo kad je neka slava ili praznici, tad pošalju roditelji. Znaš, ono nešto, znam da je on kolegi Darku Nišlija i njemu je baba stalno pravila neke punjene paprike. Znaš kako su prelepi, pošaljemo 100 komada i neki sir pojedemo prvo veče, a ovo malo razvučemo. I to je bilo baš ovako uživanje ili kao te klasne slave. Onda Nenad je i stalno imao klasnu slavu. Da, da. I tamo jer kao ne možemo da odemo kući. Nekad smo i odlazili, ali i onda tako pravimo na fakultetu, spojimo stolove pa kao donesemo hranu i to. Tako da ovako gajili smo lep duh i mislim da nas stoji i drži i dalje, jer mi se svi nekako međusobno podržavamo. I tako smo od kad smo upisali fakultet, taj, na primjer, muški deo klase, mi smo super i sa ženskim, ali smo nekako bliži bili od početka, mi muškarci zajedno smo prolazili. Girls team, boys team, znaš. A baš smo bili onako banda i to su i komentarisali na fakultetu u Akademiji umjetnosti u Novom Sadu, ne znam da li smo rekli. Da kao toliku slogu među ekipu nisu videli. Kao takvu mušku ekipu koja je stalno, mi smo stvarno bili tu jedni za druge i baš smo se onako družili, podržavali. Sad volimo da radimo zajedno. A kako izgleda tako sa tako bliskim ljudima raditi na predstavama? Nekad jako dobro, nekad jako loše. Iskreno, nema sredine. Mislim da ti to daje neku opuštenost i onda ne budeš... kakav si inače. Ne budeš možda skroz na najprofesionalnaš kao... Previše opušteno možda, što ti donese nešto dobro, ali i nešto loše. Tako da, vi ste i sad, oni su radili, sad predstavu, mene su isto zvali, trebao sam budem deo ekipa, ali sam radio neku drugu predstavu, pa nisam mogao. Bogojavljanska noć u pozorištu mladih. U Novom Sadu. Ovi sad isto je režirao Ivan Vanja Alač, on je režirao i Beogradsku trilogiju. Da. I ekipa je, ko je iz trilogije? Ti, Macura? Trilogije smo Macura i ja. Da, mislim da ste samo vas dvojica. Sa klase smo Macura, ja i Anica Petrović. Pa to je, da, mi smo imali recimo tamo situaciju u jednom trenutku da smo nešto, pošto Anica i ja se znamo i radili smo dosta zajedno i na akademiji, dosta scena i tako dalje. I onda, znaš, desila nam se ta neka doza opuštenosti kao, mi ćemo ovo da pojedemo. Naš. I onda tamo negdje treći, četvrti dan pred premijeru smo shvatili da smo malo u problemu i onda smo malo jače zagrizli. Ali jeste, to što kaže, ima i svojih prednosti i mana. Ti znaš koliko tvoj kolega znaš koliko može i onda znaš čak i neki način da ga malo gurneš. Znaš da izvučeš možeš bolje. Možeš bolje, nemoj ovdje da mi sad tu šmiraš, nemoj da mi ovako. I znaš, te neke stvari s te strane, to je jako, jako pozitivan moment. Mislim, koliko puta kad smo radili trilogiju, ja sam došao kod Nikole i bio zovem, brate, ja ne znam šta će, ne znam kako. Pa kako ne znaš? Bukvalno, dižemo jedni drugima moral i... I to, ja sam uvijek volao sa Đoletom da radim, jer svaki put kad tako on nešto zabode ili možeš, ja mu samo kao, šta je problem? I onda krenemo i na kraju shvatimo, nema problema, nego to se tamo, tako da, da, on zapravo, Đoleja, sad smo mi smo radili još neke predstave zajedno, ali... Ne, ali jesmo? Pa nismo. Nismo. E, ali smo na fakultetu volili da radimo zajedno i dobar smo tandem. Da. Ja nekako nemam sa njim kad igram,
ja uopšte nemam neku bojazan kao da će nešto on da me ne ispoštuje ili nešto. Ja uvijek znam, on me sluša, reaguje, osjećam se opušteno u sceni sa njim, jer znam uvijek da će me slušati i podržati. Tako da, hvala. Jako je lepo kao igrati sa takvim partnerom koji to ti sluša. To mi često govore, znaš. Da, ali... ali ne kolege. on inače sluša žene jako. Oj, da, ali... Slušaš žene? Ma ne, nego i sluša ih podržava. To je hteo da kaže. Ali kao jedan od retkih muškaraca koji sluša žene. To je meni rekao brat, moj stari ostrici, kad sam bio klinac, ja ga pitam, a kako kod žena da imam prođu? On kaže, brate, i kad ti ništa nije zanimljivo, ti se pravi da ih slušaš. Kao. Da, dobar savjet je. Ali to, naravno, to je glupost. Žene treba stvarno slušaš, ali... Jest. Ti beš imaš devojku, a? Da. Dobro, to je znači za... Ali ja nju stvarno slušam. Ja je slušam šta priča. Ovo se ne odnosi na tebe. Ovo, ali da, to je bilo ranije, kad sam bio klinac. Da se vratimo samo na temu ovo što je Nikola rekao, hvala. Slušanje partnera. Slušanje partnera, da. Mislim da gluma generalno čuči u tome. Kao, okej, ti znaš, ono, napraviš neki lik, odradiš sve te neke temelje, ali kao sama interakcija sa partnerom na sceni, mislim da je to, ono, to što se podeli u tom trenutku i što se podeli sa publikom je nešto što je zapravo... gluma. Mislim, jeste, po mom mišljenju. Jer kao, zapravo interakcija. Kako da ti kažem, ako ja igram da je on meni dosadan, bit će svima dosadan. Mislim, razumeš? A, da. A ako ja igram da je zavan, bit će svima... Znaš, i to nastaje iz tog nekog odnosa i onda... I isto, ja uopšte ne mislim za Nikolu ovo što on misli za mene. Ja nikad ne znam šta će da uradi i nikad ne mogu da računam. Uvijek imam strat resensi. Šalim se, nije. Mi zapravo dogovorimo neke stvari kao koje znamo, kao koji nam je okvir, nešto što... Da, ako želimo nešto da ubacimo novo, kažem, možda ću samo taj tu deo. Da, okay, ja kažem, okej, nije problem. Tako da, u suštini, lepo radimo, lepo sarađujemo, već koliko, evo, posle akademije, realno, pa tri godine igramo tu predstavu i kad je došlo do neke, da kažemo, promene u Beogradskoj trilogiji što se tiče ekipe, nešto se malo, da kažem, shiftovalo, izmenile su se uloge, nama je to nekako nije bio nikakav... Da, mi smo za jednu probu sve uradili i ljudi su mislili, pa čekaj, vi to igrate od početka, tako. Da, ljudi dalje misle da... Jer smo dobra ekipa, jednostavno. Da. I kogod da se promeni, jedno smo rekli, aj igramo za... ne znam, za 10 igranja, svako da igra neku drugu ulogu. Jer svi bismo mogli da igramo sve uloge. Jedino sad zbog kostima, možda bi neko bio veliki moj kostim ili mali, ne znam, Macurin kostim. Da. Ja bih volio da igram Lenkinu. Jeste, Lenkina uloga je nekako divna. Koju tačno, onu, nije Ruskinju, šta je? Ja bih Ruskinju, ja bih Čehinju. Čehinju, kad uđe, Alena. To je predivna uloga. Sad, mislim da se dosta pozorište generalno gluma bazira na toj interakciji između dvojice glumaca. Jer ti ako nemaš poverenja u partnera, džabe tebi sve i džabe ste krečili. I ako vas dvojica zajedno tu niste dobri, onda može jedan da bude fenomenalan, a jedan onako, da. Ako zajedno niste dobri, onda je predstava loša. Da, jer onda se, ako ne slušamo jedan drugog i ne reagujemo, onda se ne dešava ta interakcija. Ako se ne desi interakcija, neće se ni dogoditi sa publikom. Jer bukvalno ti treba da igraš za svog partnera da ja verujem u to i da on poveruje to što ja govorim i onda će svi poverovati. A pogotovo tako što je predstava, ono, kad pričamo baš o pozorištu, to je jedna vrlo živa stvar. I kad ti sad mora staneš, tad da se desi. Mora tad da se desi. Sad ti kad staneš, mi kad radimo eto tu scenu, neću da spojlujem, ljudi možda nisu gledali Beogradsku trilogiju, ali odigramo sad tu scenu. ali ta scena je generalno uvek bude duhovita, zabavna, čak i tužna u nekim momentima. Ono, baš jedan neki kao, kako kažem, Ima u toj sceni baš ima nekih amplituda emotivnih. Eto, ti si gledao, pa ja znaš, gledao, kad ostanemo sami u drugoj sceni. Da. To je, uvek ljudi reaguju na komedije to. Komedije do tragedije. Tako je. Ima jako i bizarnih delova, ono za babu. Fenomenalna scena. Meni ali možda i omiljena. Ali nas dvojica, na primjer, tu scenu, mi smo to spremali tako što mi smo samo rekli, dobro, to treba se desi. I znamo sve što treba, ali nekako mi... dogovorili smo se i mi tu pričamo. Tako je. I tako je postavio reditelj Ivan Vanja Alač.
I mi smo samo bili u fazonu, samo se slušamo i reagujemo. I on tako prošlo igranje rekao, e, hoću da ubacim nešto posle toga. Ja sam rekao, naravno. Ja obožavam da kolegi ubacuju, da ja ubacujem, da me nekad reditelji kao, ne, preteruješ kao sa nekim stvarima, ali ja volim to. I nekad, iskreno, nekad failujem i onda ja kad osjetim da sam nešto failuo, ja kažem, ok, neću sad to da ubacujem, to nije prošlo. Da. Ali mi kao mladi glumci treba da imamo tu opuštenost. I da imate hrabrost. I kao neki, da, scenski bezobrazluk, hrabrost. I znaš šta je isto strava stvar, to sam ja skoro pričao isto sa njim, pošto generalno mislim da ne postoji glumac koji ne voli da negde nešto ubaci i zamasti, znaš, kao u nekom momentu. Ja sam imao sad jednu situaciju u Šekspiru, gde sam ubacio nešto. Mislim, mogu i da kažem, ono, nije strašno, ali... Dobro, Šekspira ne može tako da spojluješ lako, razumeš. Da, ajde, tako da ovo kad kažem neće biti problem. Nešto je, moj lik je jako pijan i uhvati ga taj neki glavni u toj kući koji zavodi red i krene nešto da mu kaže kako će ga izbaciti iz kuće, sa dvora, ako on nastavi tako. I onda bi mu prekosio, pozove tu služavku i kaže, Marijana, hej, litar vina. Traži još jednu bocu. I sad, naravno, da sam ja morao da kažem... Mio, bela signorina. Mio, bela signorina. Znao sam. I sad, problem je bio u tome što, ok, nasmijali su se ljudi, lepo su odreagovali, ali ne onako kako sam ja očekivao. Jer ja sam mislio, ovo je fora, ovo je za otvoreni aplauz, sad razumeš to. I onda sam shvatio na teži način, jeste neka vrsta greške, da kažemo, ali na taj način sam shvatio da... Totalno promašena epoha. Da, ali ja da to nisam uradio, mene bi to jelo danima i mesecima posle, do sledećeg igranja, što ja to nisam uradio, ja sam to sad uradio i ja to više neću nikad, jer nije prošlo. Jeste, a tebi je zapravo rekao i reditelj, kaže, nemoj tu foru, zato što to se ne odnosi na, neće se razumeti šta se dešava. Onda fora samo radi fore, radi kneza. Fora radi fore, jer kao naš publika zna taj stih, kao sigurno litar vina mi je bela sinjorina. Da, i pogotovo mi nekad mislimo će neka interna možda. To je najveći problem. I onda ti vidiš samo, ok, ali to u početku, kad smo bili mlađi, mislim, nismo mi sad matori, ali kao na početku karijere, mi zapravo od 2021. možda igramo, od 2020. ja sam imao tad premijeru, prve predstave Upotreba čoveka, režije Borisa Lješevića, i to mi kao bilo prva predstava. Dobra predstava, pogledajte svi. Ne, ja, Boris Lješević je generalno fenomenalan reditelj. Ova predstava je sjajna, Nikola je sjajan baš u predstavu. Hvala. Treba pogledati. Da, ali to je nekako ta... I mi smo tek tad počeli da osjećamo i tu neku kao hrabrost i sve, i u početku nam je više tih stvari bilo potrebno, pa neke poštapalice, pa da ubaciš nešto, kao da se ti osjetiš dobro. Sigurno, i posle kako ti kao odrastaš, sazrevaš kao glumac, samo shvataš da treba da se sve to odbaci i da radiš ovako kako je napisano, naravno, i možeš ti da nešto tu izmeniš, ali na kraju što je čistije, to je i duhovitije i zanimljivije, jer kad se to zamasti tim nekim poštapalicama, mislim ovo, to nekako ode. Kad je, na primjer, plasman, to je replika, ako imaš da kažeš, ti je dobro plasiraš, kažeš tu jednu reč. I tu ljudi će reagovati na to, ali za to treba iskustvo, i koje mi sad dobijamo igranjem. Tako da to je jako lepo što mi zapravo imamo priliku da igramo ovoliko dugo već Beogradsku trilogiju, već igramo, ovo je treća ili četvrta sezona u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, što je baš onako veliki uspeh za jednu predstavu, a pogotovo za predstavu gde je cela ekipa mlada, i reditelj i svi glumci. Tako je, pogotovo tako neka institucija kao što je Jugoslovensko dramsko pozorište sa tradicijom, kvalitetom i ostalim stvarima. Ali ajde sad, kad smo već krenuli sa tom Beogradskom trilogijom, trenutno u toj postavi igrate vas dvojica. Da. Igra Lenka Petrović, igra Miloš Macura, koga smo spomenuli malo pre. Ovi što je pozemljivo novac. No. Tako je. Zelenaš, klasni zelenaš. Jel naplaćuje kamatu? Pa... Slabo. Nije, kaže samo, još on živi u Rakovcu, pored Novog Sada, kaže, ojde, bato, treba će da se skidaju crepovi gore. On to u naturi naplati. Ja sam naturi, jednom pozajmio pare od njega i uzao sam protein neki, pošto ja kao treniram i imam telefon. I on me zove posle mesec dana, pošto je video da pijem to, i kaže,
ti mišići, to je moje. Kaže, gradi se kuće, a gradi se sprat, treba da se nosi gore cigla, cement, ajde, dolazi. Ali vrlo, znači, to su moji mišići. Da, i Ninu Vujević nisam. Da, Nina Vujević. Nikolina Vujević. Tako je. Da. Tako da to je ta petorka. Da. I to je bila diplomska predstava inicijalno od Ivana Vanje Alača. Da. Jeste, da. Isto Klasić, kažem, mi imamo taj miks. Ono, da, pa, zato što je vaš profesor bio ovaj, kako, Nikita, je li tako? Da, Nikita i on je to koncipirao takvu klasu još pre njega, Boro Drašković, on ga je nasledio. On je nastavio i tradiciju. To je zapravo klasa reditelji i glumci primaju se odvojeno, ali studiraju zajedno da bi oni posmatrali naš proces na časovima i mi njihov. U suštini, u prvoj godini, ono, to je bilo recimo meni najzabavniji moment, u prvoj godini reditelji moraju da glume, mi moramo da režiramo, sve je smiksovano. Yes, i onda kad vidiš naš njih kao, oni osete kako je nama, mi osetimo kako je njima i to je možda ono... Dragoceno je, jer tako je. I onda izbjegavaš na neki način taj sukob koji postoji reditelj glumac. Da li će ovaj da foršpiluje, da li će ovaj recimo da bude zadrt, težak ili ne znam ni ja šta. I ja znaš sad, primetio sam evo već 3 godine da kažeš, mi smo 2020. završili koliko radimo i tako dalje. I primetio sam kako ja zaista imam neki drugačiji razgovor sa rediteljem. Znaš, ja tačno znam šta da ga pitam, tačno znam šta mi treba, ono, izbegavam neke stvari, mislim sad, izbegavam, ali kako kažem, nekako navikao sam, možda je to i loše, ovaj, da razgovaram tako sa našim kolegama, ali mislim da, našim kolegama s klase, ali mislim da ovaj, je to dosta pomoglo u načinu kako se, jest, znaš, ono, gledam sa rediteljem i dogovaram za scenu i tako dalje. Jer mora da on zna kroz šta mi prolazimo, da bi nas razumeo. Tako, i mi naravno da vidimo to. I meni je to bilo, na primjer, kad sam pomenuo ovu upotrebu čovjeka, Boris Ilješević, on je studirao kod Bore Draškovića, isto na miks klasi. Da. I desilo se čak par puta, on je igrao glavnu ulogu u toj predstavi upotreba čovjeka kad je glumac Jugoslav Krajinov bio bolestan. I on je igrao. Znači, glavnu ulogu. Boris, onako tih, mira. Boris samo dođe i ono, replika. Ta predstava je trajala 10 minuta duže, sigurno. Ali on je zapravo odličan glumac. Da. I ti kad vidiš, jer on je studirao sa nekim sjajnim glumcima koji su tad bili kod Bore Draškovića na klasi i on je igrao, kao i neki naši reditelji sa klase. Tako da to je jako za njih dragoceno, a i za nas. Jer to neko iskustvo, mi znamo kako je iza. Ja sam voleo nekad na klasi da režiram. Ovaj, i onda su me zvali reditelj nekad, ali to je nekako, mislim, mi znamo otprilike kako to ide i mislim da je dragoceno to studirati sa nekim, iako ti to oduzme duplo više vremena. Da. Zato što mi sve moramo slušamo i oni, tako da to studiranje je bilo naporno, ali mislim da je bilo dosta onako značajno za sve nas. Pa, generalno za studije glume, ono što svako ističe od glumaca s kojima sam ikada razgovarao, jeste taj neki bezbrižan period. Mislim, bezbrižan period. To neko druženje u toku studija. Yes. Jeste bio težak s nekih finansijskih aspekata i sa nekih drugih stvari, ali svi kažu kako su to bila fenomenalna druženja, yes, najbolja druženja. Ne, najbolja, ali zapravo kreće haos ti tek kad završiš fakultet. To je najgori period za glumca. Pogotovo ako nema tu sreću da igra u pozorištu. Mislim, naravno, snimanja su bitna, ali kao za mladog glumca je neophodno da igra u pozorištu. To je pričao i pokojni Nebojša Glogovac, Pančevac njegov. Ovaj, jer ti moraš da stasaš nekako i da se razviješ. I baš to, te greške o kojima smo pričali, to, ta ubacivanje. Moraš to, da grešiš. Moraš da imaš te stvari i to, da ubacuješ te fore i da se čistiš od toga kad shvataš i sam. Jer kažem ti, ono, mislim, to čovjek ne prođe deo kroz nešto, znaš, možemo mi sada mu objašnjavamo 100 puta, nemoj da radiš to, naš video si, ali dok ne prođeš kroz to, i dok ne osjetiš sam na svojoj koži kako je to, nećeš, razumeš, napredovati. Tako da jeste, jako je bitno da glumac bude negde na sceni u nekom treningu i da konstantno se izlaže, da kažem, u tim nekim greškama gde će
ono posle, što kaže, stasati. Druga stvar, i greške su jako važna stvar u pozorištu. Zašto? Naravno. Zato što predstava ide dalje. Tako ti je, nemaš ide. Kao u filmu, napravio sam grešku, rez, snimamo ponovo. Da, ti moraš da, da tu grešku da se vadiš ili sam, ili partner da te vadi. Sad ti moraš da, budeš dovoljno, da imaš dovoljno poverenja u partnera da će on da te izvadi ako ti nisi dovoljno sposoban u tom trenutku ili da partner ima dovoljno poverenja u tebe, ćeš ti to moći sam. To nekad zaboraviš tekst, ali tu je iza sufler i da. Samo ti on dobaci tekst i ti nastaviš dalje. Ako i to moraš, moraš da se izvučeš nekako i da izvučeš sve ljude i predstavu i da publika to ne osjeti. Aj da osjeti, nema veze, reći će posle vi ga snašao se. Tako je. Ali šta sam rekao, kao taj period posle faksa je najgori za mladog glumca jer tad ti kreće odjednom neka frustracija, ti osjećaš kao ja moram sad, moram što pre da se zaposlim u pozorištu da radim, šta ću, evo ga ovaj snimio je 3 serije, ja sam snimio jednu epizodu, kao haos, haos, moram. I onda tu kreće veliki pritisak. I onda ako nemaš negde da igraš, teško je, svakako je teško i svima nama je bilo teško, ali to je taj početni period dok se ne pronađeš. I zato uglavnom mi primaju, to me dosta ljudi pitalo, na akademiju mlađe ljude. Đorđe je upisao 3 godine... Da, ja sam okasnije. Kasnije, ja sam... Da, godinu dana ja sam pitao onda ljude kao, a zbog čega kao ne primate nikad nekog od 25, 6, 7 godina? Kao jer taj period nakon završetka, on mora se pronađe svoje mesto, a tebi je lakše da se pronalaziš sa 25 nego sa 31, 2. Možda imaš ženu, decu i kako ti sad da se pronalaziš da igraš neke... pred sve besplatno, ne bi li te neko video ili šta već, tako da taj, zbog toga uglavnom primaju mlađe ljude. Jer kao taj period nekih godinu, dve, tri, dok ti ne nađeš neko svoje mesto, to je onako najstresniji period. Kao, jer tebi je na faksu, ti si zaštićen, imaš klasu, sve ti je super, imaš ispite, dolazi publika. Ali ta publika koja dolazi, to sam te... Jeste da ono, navijač, su mame, navijačka tate, publika, naš, tako to su ono, to. Najbliži i onda... I oni da ne bude dobro, oni, ne može da bude objektivno. Da. Oni i da vide grešku, neće videti. Jeste, a to je bilo zabavno kad smo imali premijeru Beogradske trilogije i imali smo predpremijera i premijera i to su bili naši gosti, uglavnom. I to su bile reakcije, oni se smejali, reagovali, sve je bilo odlično. I dolazimo na prvu reprizu. To su ono, došli, kupili... publika. Pozorišna publika. A, pozorišna publika, ono, vidimo i neke babe, dede, neki ljudi. Mi sad radimo i samo vidimo muk. Ćute ljudi, ćute. Ništa se ne dešava. Mi kreće haos i kao, jao, šta ćemo sad? Ono, i onda smo posle toga samo nastavili da igramo. Da. I zapravo nismo ih ni slušali sad da li oni na to reaguju, jer to je zamka. Kao mladom glumcu ti pomisliš, ja, ako neko ne reaguje, to je loše. Nije. Ne možda samo sluša. Tako, ja sam im pričao sa stand-up komičarima 2-3 epizode pre vas i oni kažu da ima dosta ljudi koji se smeju na mute, razumeš, koji samo ono otvore usta zinu i to je to, razumeš. Tako da, ali reakcija je u suštini tu ono stvar koju, na koju glumac koji je na sceni ne treba da obraća pažnju. Da. Znaš kako, sad sam baš teo da kažem nešto tu za reakcije. Izvini što sam te prekinuo. Nisi, samo nastavi, piči. Bilo je nešto... Tad kad smo mi izlazili zapravo izašli sa Beogradskom trilogijom, imali premijeru, tad smo još i imali publiku, kako da kažem, u nekim normalnim uslovima. Pričamo o 2020. godini. Znači ono... Nije, 21. brate. Izašla je u aprilu 2021. 21. Da. Mi smo radili smo na njoj 2020. Jesmo. Krenuli smo od septembra. Stvari ne. Nije, 21. smo krenuli, da. Kako? Pa jeste, zato što... Krenuli smo to leto i onda je, da. Aha, okej, dobro, on se je nešto pomešao. Ali u svakom slučaju, tad je bilo je, znam da nije bio pun kapacitet kao... Da, bilo je pola sale. Može doći 50... Igrati u studiju koji je mali, mislim mali. On može da primi koliko, 100... Mislim da ima 112 mesta da može da kao kuma. I sad, znaš, kad dođe tako mali broj ljudi, ajde što je nama kao, eto, frka, jer sad... imamo premijeru ili šta god, reprizu i tako dalje, nego što i ljudima
malo frka i da se smeju i to, jer kao, znaš, vide se svi međusobno, malo ih ima, nije gužva, pa kao, znaš, da se neko sad glasno, ono, i znaš, i onda tako nekako stidljiva neka igranja su bila ta u početku, tako da mislim da je i to malo krivo, ovaj, generalno za, za to što smo mi mislili, kao, brate, mi, pa mi uopšte nismo smešni. Ali je fora u tome što, znaš, kao, ta predstava, to jeste, ima tu komičnih delova, ali to je zapravo... Da. Jedna tragična priča, o mladim ljudima koji su morali napustiti svoju zemlju. Tako da. Znači, mi smo tako malo preformulisali, postoje tri perioda, 91. godina kad je izbio rat, tad je bio, tad su od ne znam koliko je ljudi napustilo, tad Jugoslaviju, Srbiju, i svi su, već... ono, to je jako važna stvar, kad su tada, recimo, muškarci bežali koji su bili, ono, oni su faktički dezerteri bili. Znači nisu mogli ni da se vrate. Nisu mogli da se vrate. Jer kad bi se vratili, išli bi u zatvor. U zatvor. Znaš, onda taj period, druga priča je, stavili smo u 2003. godinu, kada je ubijen Zoran Đinđić. Tad je mnogo ljudi otišlo iz Srbije. I to za dva meseca je otišlo nešto fazom preko 50.000 ljudi. Ono. Da. I onda 2019. kada je takođe mnogo ljudi otišlo iz zemlje zbog vlasti. Da. Tako da, nadamo se kad izađe podcast da će biti drugačije. Bar u Beogradu, ako ništa. Bar u Beogradu, da, ali i to je najveći problem, jer zapravo kad tako pogledaš, to mi je neko rekao skoro posle trilogije, kaže, ja se sve vreme smejem i onda shvatim koliko je ovo zapravo tužno, ti mladi ljudi koji ne mogu da se vrate u svoju zemlju, a toliko je vole i žele. I to je bila fora. Dok smo mi radili na predstavi, mi smo imali neke upitnike. Jer slali smo ljudima u inostranstvu, našim ljudima, jer mi na kraju predstave imamo taj deo gde pominjemo te ljude koji su otišli iz zemlje. Ja sam pričao čak i sa tvojom drugaricom posle predstave, koja je rekla da je ona spomenuta faktički u toj predstavi. Da, Milica, koja živi u Malagi. U Malagi, da. Da ste vi stvarno privatno... Naše ljude smo na kraju ubacili, pominjemo, jer to preko 50.000 ljudi napusti Srbiju svake godine. Da. I kad mi kažemo u toku predstave, posljednja replika je, dok smo mi igrali ovu predstavu, pet osoba je napustilo Srbiju. Znači, dok mi sedimo ovde na podcastu, neko je čekirao se na aerodromu i odlazi zauvek. Bez povratnika. I to je strašno. Tako je. I neki od njih su naši najbliži prijatelji. Meni jedan od najboljih prijatelja živi u Francuskoj, drugi u Nemačkoj. I kao, to je strašno. Mm. I evo sad, to sam ubacio na prošlom igranju, naš drugar Jimmy, on se preselio u Rim. Ja sam mu rekao, brate, znaš da ja sa tebe ubacujem u predstavu, moram da te pomenem. Da. Stvarno, ti si otišao. Jebi ga, ti si sad otišao, ja moram da te... I to je, mislim, jako tužno. Koliko god kao mi pomenemo njih i sve to, on ima repliku, ono, kažem, moji prijatelji, blizanci... Da, iz vrtića drugačije, ceo život smo se družili, faktički su rodbina, kako kažem, mislim, znaš, sigurno imaš nekog prijatelja iz osnovne. Da, oni se nisu vratili zato što su u Americi i kao, ti da godinama... Jedan se zaista oženio, stvarno se oženio zbog papira, imaš ceo tamo proces, postoje kao kancelarije, razumeš, da ti odeš kuc kod advokata, nađite mi ženu, para toliko i toliko i tako dalje, i onda oni moraju da budu zajedno dve godine. I to skoro sam, nešto sam se smejao jako, mislim, skoro, pre godinu dana. Mi se čujemo preko WhatsAppa, videokolovi i to, i ja ga zovem i on kaže, ne mogu da se javim, i šalje mi sliku, pošto ta žena s kojom se oženio ima dete iz prvog braka. Crnac. I ona je crna, da, ona je crna. I mislim, nekad iz Kolumbije, tako nešto. Onako, Meleskinja ili nešto. Tako nešto. Da. I sad, i mali je isto crn, naš kovrđav, i on ovako stoji, šalje mi fotografiju, ovako drži malog. Liči na mene. Drži malog, levo stoji žena i kao, zonu, na porodičnom ručku sam. Sad da se javim, zovem te posle. Meni je to jako smiješno, zato što ga znam, znaš, kao ono, to kao sad, ne znam, ali ovo je crni humor, ali ne zbog boje kože, nego zbog okolnosti celokupnih. Zbog okolnosti da on mora da ide na taj neki nedeljni ručak, razumeš, sa tom nekom kao ženom, i da mu dođu ovi da pitaju... Kao familija, kao rodbina. Bukvalno sedi s njenom mamom, znaš, i to. I kao se oni sede tu i on ne razgovara s njim. Znaš, kao, to je onako jeziv jedan moment, gde on meni nešto ono priča, kao, stalno mi je pričao to kako to sve izgleda, kako ovi banu, ovi, ne znam kako se zovu, ti što im postavljaju
postavljaju, što hoće da ih uvate, da li su brak za zelenu kartu ili, ili su kao legit brak. Da, da, vole da, se stvarno. I sad to šta su oni sve morali da nauče jedan od drugom. I tako da, na kraju su se izgotivili kao naš, ono, kao to je samo ortacije, posao. Jebi ga, to je posao, da, da, ali kao naš. To ti kao onaj da, kolega koga gotiviš, ono, ne piješ kafu s njim posle posla, ali se ali, lepo zajebavate u toku tako smene. E, to ti je to. I da, to je... Ko nas je... dvojica. Da. I to ja, je, znaš, ali to je kao neki film, jebote, znaš, on meni priča to, ja umirem od smeha, stvarno je tužno što on, znaš, on stvarno jednom, dva put nedeljno mora da provodi s tim malim, ono, to sve u paketu, razumeš, da, ona je plaćena za to, kao, znaš, kao, to je nekako ono, stvarno mi je prečudno, mislim, jednom ću da odem kod njih i sešćemo i, ovaj, i napisat ću neki scenarij o tome, znaš, kao. Jeste, ali to je zapravo i kao, kad smo... kad pomenemo te ljude i mi to dosta doživimo emotivno. I mislim, posle ovog igranja na kojem sam ja bio čak i zaplakao. Pa jesam, jer sam shvatio da u tom trenutku ja kad izgovaram imena nekih ljudi, na primer Stefan, on je tad otišao, moj Pavle, najbolji drugar, iz, pa pre toga ne znam koliko ljudi, čak moja sestra je planirala, trebala je se preseli u Rusiju, i onda sam shvatio zapravo koliko je to strašno je. Znaš, ono, ali niko ne ide jer kao, e, kao ide mi se, nego ljudi idu zato što traže bolji život, zato što ne mogu ovde da ostvare te stvari, ne mogu da žive normalno od ovih poslova, znači šta moraš da radiš da bi sebi priuštio i šta sve ljudi neki rade, polome se, imaju jedva da plate stan, sad je stan u Beogradu preko 500 evra, to je užas. Užasno. A plata i to neki špajz, je ono, mali. Prosečna, kao 700 evra, nije 700 evra. Ali znači, teo sam samo da se osvrnem jednu stvar, dve stvari. Prvo, to za imena na kraju kad izgovaramo. Znaš šta je meni, recimo, jezivo u tom momentu? Što ja, ok, čujem se sa njima, ali dogodi se da se nekad ne čujem i po 2-3 meseca. Znaš, jednostavno, oni u poslu, ja u poslu, ovo ono, gužvi, desi se bukvalno i poruku da ne razmenimo. Ja stanem tamo na scenu i izgovorim, moja dva najbolja drugara iz detinjstva, još iz vrtića, Ivan i Nikša, i shvatim da ja to ime nisam izgovorio jebote jako dugo. Da. Znaš, kao, ono, nekad je to bila svakodnevnica, kao kako ti kažem, e, Ivane, idem u školu, e, Nikša, brate, šta radiš, s kim pričam, jel pričam s Ivanom i s Nikšom, znaš, kao, da, ovi od vas dvojice, šta me jebete, znaš, tako da, i onda samo u jednom trenutku izgovaram tamo i uvek mi ono, uvek mi krene, naš, neka emocija, jer kao, ja da, ja dugo njih nisam oslovio, da. Znaš, kao, jer i toliko ih nisam vidio. Sjećaš ono kad je došao Pavle. Da, njegov drugar je zapravo bio, iznenadio ga. Ja ga nisam pre toga video 2 godine. Ja igram predstavu i u jednom trenutku bliži se kraj, ja njega vidim u publici. Ja kao, šta je ovo u pičku? Ovo Pavle, mene da haluciniraš. Preseklo, samo me preseklo. Da, da. I meni u glavi tad moram da ga pomenem. I ja tad kažem, moj najbolji drugar Pavle preselio se u Strasbur, tamo je završio studije. I on me gleda iz publike i to je bilo na kraju kad je bio aplauz, on je ustao, nije mogao da izdrži, izašao je ispred i zagrlili smo se pred ljudima. Da, i onda su predivno tamo ono, bake plakale, jer mnogo je bilo emotivno, jer kao nekako ti kad vidiš nekog posle 2 godine, to je, mislim, a on se preselio i ostaće tamo. Iako, to su, malo mi upadamo svi u digresije. Nema veze, nema veze. Kad smo radili predstavu, postoje jedan upitnik. To smo slali prijateljima. Da, s tim smo krenuli zapravo. U inostranstvu. To su bila pitanja, zašto si otišao, šta je, i sve, svi su odgovorili slično na jedno pitanje, da li bi, zbog čega, kao da li bi želeo da živiš u inostranstvu, da, a koja je zemlja u kojoj bi najviše voleo da živiš? Svi su napisali Srbija. Da. Da. Ali da su bolji uslovi i da možemo da ostvarimo ovo što ostvarujemo preko. Tako je, ali ono što sam ja čitao neko istraživanje, da na prvom mestu čak nisu ni finansijski uslovi, to je na drugom mestu, na prvom mestu je dostojanstvo. Dostojanstvo, ali jeste, jer ovde... Pa, evo ti sad, mislim, primer, braća blizanci koje pominjemo, da, sve vreme, oni su vrsni odbojkaši bili. Znači, oni su već u srednjoj školi igrali za Partizan. I oni su upisali, ja se sećam, dok sam pričao s njima, upisali su neki privatni faks i bili su u fazonu, ma samo da imamo neki fakultet da završimo, znaš, da čisto eto, jer kao imamo kapaciteta za to, ali kao sport je nama, to je to. I otišli su iz prostog razloga jer nisu hteli više da sede na klupi.
Znaš, neće da ih ubace u igru, a stvarno su bili fantastični. I to je zanimljiva priča. Oni dostojanstvo, otišli, veze, to ti kažem, sve. Oni su otišli preko work and travela, preko tog fakulteta, oni su otišli i prvi dan, prvih valjda 2-3 dana ti je tamo kao da se upoznaš sa okolijom, da ti oni pokažu gde ćeš šta da radiš i prva 3 dana si free. I oni odu na plažu i bude takmičenje u beach voleju, 2-2, i oni osvoje $1000. Prvi dan. Znači, o takvim ljudima pričamo. Mislim, sad ne bih da omalovažavam ili nešto, ali u 95% slučajeva to su neki izuzetno nadareni, inteligentni ljudi. Mislim, idu ljudi svi, yes, idu iz razno razne. Je. Ja sam pričao sa Milicom, naš, tvojom drugaricom, koja je, ona je programer. Project manager u nekoj jako velikoj firmi. A, ne, ona nešto Španija. U Malagi. U Malagi. Znači, ono je inteligent. Ali ne odlaze, odlaze ozbiljni mozgovi koji bi mogli nešto da promene ovde, da nam bude prelepo u ovoj zemlji. Jer ova zemlja je prelepa. I najlepše je ovde živjeti kada bi mogli nekako da se, ne znam, da napravimo. Da, ali i to je nama cilj, na primjer, ove predstave Beogradska trilogija, da mi, ako smo uspeli da zadržimo barem nekoga u zemlji, mi smo uspeli. I to se desilo, naš veliki prijatelj predstave, to je najbolji drugar od reditelja Ivana Alača, Luka Hirurg, on je završio upoznao sam ga. Da, upoznao. On je završio fakultet, sve krenuo, da, i onda je shvatio da zbog i dostojanstva i zbog svega, on je dobio čak posao, bio u državnom klinici, ne znam koji. VMA. Da, i on je dao, ali on je dao otkaz i rekao je, to je, ja se selim u Nemačku, i onda je on putao u Nemačku, završio jezik, ne znam, položio je i medicinski nemački i sve. On je sve, ne znam koliko je para uložio u Nemačku i dobio tamo posao i onda je sedeo, čekao i gleda i kaže, ja ne mogu, brate, živim tamo. Moram ovde. I onda se ovde preorijentisao, nekako je našao neki posao i sad radi i srećan je. Rekao je, samo ja ne mogu da odem iz zemlje. Kaže, jednostavno ne mogu, znam da je bolje tamo što se tiče financije, dostojanstva, svega, ali ja volim ono i ode majku svoju, brata, Ćaleta, druga, sve. Kao i jednostavno, mislim, to je lepo i treba što više ljudi da ostaje ovde i nešto da se promeni. Da ne moramo da idemo po belom svetu, jer kao možemo da idemo, ali da putujemo. Da, to je, ta rečenica, to što si rekao sad, mnoge neke rečenice se zapravo iz tih što smo slali, te upitnike, se poklapaju sa tekstom samim. I mislim da smo možda čak nešto i ubacili, sad nisam siguran, bilo je nekih baš ono dirljivih jako stvari, znaš. Recimo, tvoj lik kaže u onoj drugoj priči kad imamo ti i ja razgovor, ono, usro sam se od straha od života daleko od kući. To je, bre, strah pre svega, razumeš? Ti nemaš nikog tamo, znaš, ne znaš ništa, sam si, ono, mislim, ajde, oni su još tu i u toj drugoj priči imaju neka ekipa. Nekog s kim se realno ne bi družili ovde. Tako je, ali to ono što meni, naše druženje je nužnost, jer ja kao nemam nikog drugog. Pa evo, moj drugar, što živi već u Študerku, tu ne znam koliko godina, Rakić, o njemu su sve tamo prijatelji, ono, Srbi, Hrvati, Bosanci, i mi se tamo, ono, nekako, zato što prepoznajemo se, to smo mi. I tebi je lepo da čuješ naš jezik, zato i naši pevači toliko tamo zarađuju novac. Samo naši da čuju. Ti se izvukla? Izvukla mi se, slušali se dole. Ne, bukvalno, samo da čuješ naš jezik. Tako je. I ti si u fazonu, pa da. Znaš ga, ovdje si grbi. To svedoči zapravo da bi ti ljudi više voleli da su ovde, ali zbog nečega nisu. Tako je. Ali to je postala masovna pojava i sad ti imaš to da svaki peti stanovnik Srbije, ako nije zapalio, ima nameru da zapali i radi na tome. Da. Jeste, kako ne. Ja bi možda isto zapalio da nisam glumac, jer kao ja sam razmišljao, sad sam bio u Berlinu preko leta, ja sam tamo gledao, tamo je na svakom koraku pozorište, kultura, snima se, ludilo je, stvarno ulažu u taj grad, je toliko je opušten, jednako za jednog umetnika, glumca, bukvalno idealno mesto. Ali ja razmišljam kako ja sad tamo nikad ne mogu da pričam taj izvorni nemački. Da. Ne može, i onda ćete svrstati u neku drugu kategoriju, ko naše glumce u inostranstvo
glumiš sa Balkana zlikovce. Da. I to je Rusijan 2-3. Da, Rus, da. Ukrajinac, Bugarin. Da. Ovo još onda i promene imena. To mi je rekao ovaj drugar Pavle. On je dobio neku ponudu u francuskoj seriji da igra nekog... šta je, su rekli, da li Crnogorac kao kriminalac, ali zove se Juri kao nešto. Kaže, mislim, pa ljudi, jeste vi normalni? Juri je rusko ne postoje, kao, ma dobro, to je sve isto. I on je odbio ulogu, kao, neću ja predstavljam ovaj, nas u lošem svetlu. Ali jebi ga, tako pa mi nas pa to je ono čak i Dragan Mićanović, kada je bio, recimo, u Londonu, on ima u nekom velikom filmu ulogu gde igra kriminalca nekog sa Balkana, pa, Rade Šerbeđija. Jeste, pa uglavnom naši preko svi igraju negativce te sa Balkana ili iz Rusije ili ne znam da li je iko igrao nekog ko je kao uloga ono, neki Amerikanac ili šta god, nego da. Ograničavaju nas zbog jezika. No. Tako da kao glumac mislim da baš onako nije dobro otići. Eto, njega i pominjemo u predstavi Đorđe Đurička. Da. Ovaj, kao, kad pita jesi sreo nekog, to je bilo tad dosta aktuelno. Jer on je tek otišao bio, otpada like. On je tek tad otišao u inostranstvo ovaj, i kao u predstavu, jesi sreo nekog u Americi, jesam Đurička. Da, jesi vidio nekog, jesi vidio nekog poznatog. Da, da, da. Da. Jesam i Đurička. Da, to je, ja, ali to je zapravo to je istina, toliko je, tužno. Je tužno. To je kao smešno, ali je tužno, jer ti vidiš kao neke naše najveće glumačke zvezde odlaze. Tako je. Mislim, Đuričko koji ima iza sebe takvu karijeru, filmove, takve predstave iza sebe, ne samo oni glumio... Takve uloge... Da, ovaj... On je inače igrao u Jugoslovenskom dramskom Beogradskoj trilogiji. Da. Tako je. Pre on je nas. On je igrao, ja mislim, Miću, mlađeg brata Kićinog. Da, da. Ovoj, a Kiću vidiš... je igrao Dragan Jovanović. Ovo ja sad igram. Zbog tog nekog, da kažem... ne znam sad, znaš, kao, ne mogu da kažem koji su sve tačno njegovi razlozi, ali svima nam je, ja mislim, jasno zašto je on otišao i kao, ali to što kažeš, takve uloge koje on igrao, to su uglavnom sve glavne uloge, uglavnom su naši jake jeste uloge. Jeste ono, za poželjeti karijera. Znaš, kao, stvarno divno, on je ovako zamenio to za nekog Rusa, lupam tamo i spreman je... Dobro, to je on sjajno uradio. Kažem, ali, ne. Ne, veliko, to je sjajno bilo je on uloga. To uradio, da, ali da. On je u fazonu, kako ti kažem, za ne već. Mogu. Za ovaj, zbog ovog bezobrazluka i ovog ovde, ja ću pre tamo igrati nešto manje. Da. Razumeš, što je, s jedne strane, znaš, kada toliko prođeš, toliko stvari istrpiš, ovaj, ja mislim da je okej. Okay. Pa ja mislim da je on pričao negde da kao kada su ljudi googlali njegovo ime i prezime i kada su videli šta je čovek snimao, oni su govorili da ne postoji osoba u Americi koja ima ovoliko filmova iza sebe. Imamo stvarno sjajne glumce. Sjajne. To je ludilo. Ja ne znam ko ima toliko dobrih glumaca kao u Srbiji. Da. To je neverovatno. Ludilo. Evo i sad... Evo sad, ono, pomenemo pokojnog Žarka Lauševića. Da, koja je to napustio nas. Ovaj, on je isto jedan fenomenalni glumac. Zapravo njemu je oduzet deo karijere, tako ali on je jedna svetska faca. Ali stvarno, bukvalno, kad bi pogledao te filmove od ranije, njegov lik, izraz, sve to je ludilo, to je sve, holivudski glumac. Tako je, bukvalno. Pa onda pokojni Nebojša Glogovac. Da. Pokojni, to je, mislim, ono, njegove uloge od Huddersfielda, Klopke, pa ne znam, ne, Ustav Republike Hrvatske, mislim, to su takvi šareniši, to je čovjek koga ne možeš da staviš u okvir. Da, ubistvo s predomišljem. Ubistvo s predomišljem. On je jedan možda od omiljenih. Ludilo glumac, ali... mislim. On je nama svima uvek bio uzor. I dakle, on i Lauš, mislim, to je stvarno, ne znam, ne znam da li ćemo takve glumce videti. Da, meni je to žao. Ali... Što nisam, na primjer, imao priliku sa Glogovcem da igram. To je svima nama bila želja. Jest. Kao je jednog dana da igram sa Glogovcem nešto. E, pa mi smo svi hteli da budemo on. Šta ti je? Jest, znaš, kao... Oja, to je divno, ali imao sa... Mislim, baš ono jedan od najvećih uzora ikad. Ona. Tako je, ja se sećam... I nešto je to, izvini samo što prekajem, nešto je to jako zanimljivo, što ti kad gledaš njega, on te uči kako treba da se ophodiš prema kameri, prema na sceni, znaš. Jeste, svi kažu da je on bio divan kolega. Oj, to mi je skoro pričao kolega isto koji je divan glumac, kolega Radovan Vujović. On je ludilo. Oj, mislim da će on biti jedan od tih velikana. Ja se sećam scene iz Korena, kada Laušević, Radovan i ovaj Igor Đorđević sede u sobi gde se Žarko Laušević odriče svog sina. Da.
ta scena je... Jeste, ali on je to i rekao, kaže, za Glogovce, kaže, ali on je čovek koji mi nikad nije rekao na sceni, e, nemoj to da radiš, e, nemoj ovo, smeta mi, ne. Kaže, on je prisutan, on te sluša, on je tu i divan kolega. Tako da, mi moramo to da širimo dalje. Jeste, da, znači, baš takav sistem, da. Da mi budemo divne kolege, da podržavamo, da slušamo, da reagujemo i to je baš divno. Vraćamo se na početak priče. Jeste, bukvalno, ali bukvalno, to je tako. To je srž. Ono. I imao sam sreću, ja sam upoznao Žarka Lušića, snimali smo zajedno ovaj film, zapravo seriju kod Radoša Bajića, po ovoj heroji Halijarda, ali zvaće se Vazdušni most. Da. I moj prvi snimajući dan je snimanje sa Luševićem. Ja sad sedim tamo i samo ljudi kažu sad će dođe Žarko. I sad svi ono, nekako, kad treba dođe Žarko ko da dolazi, znaš, nekako je... Otac glume. Da, ali to je toliki autoritet zato što je imao takvu karijeru. Samo on dolazi, je bila neka vrućina, sve, i mi stojimo tu i sad imaju neke stolice, ono njemu piše Žarko Lavušević, ja nemam svoje stolice, ali kao, i sve to, i tu neke žene, i samo Žarko stoji, ovako kaže, sedite vi. Oni kao, ne, sedite vi, meni kaže, sedi. On je čovjek koji je jednostavno bio šmeker. Tako je. I posle u kadru, nema, on prisutan, on je tu, i toliko me opustio, mi to kad smo snimili, jedva čekam da vidim, tako da, bio divan kolega i posle godinu dana ja sam ga sreo opet, sedim ja i vidim on se pojavljuje, ja mislio, šta on mene ni ne zna, snimali smo jedan, dva dana i on me samo pogleda i rekao, o, pa gde si ti, pružio mi ruku, kao, kako si, jel opet snimaš, ovo ja kažem, da, kao, i posle gledam, kao, koliko je njemu zapravo mozak radi, koliko je bio dobar prema kolegama, zato su ga svi voleli, jer jednostavno imao to što smo pričali, slušao je, bio je prisutan i reagovao je na tebe i onda se dešavala stalno ta interakcija. Tako da, to je divno i mislim da treba da se... Da svaki mladi glumac, eto, ja spadam u tu kategoriju, izgleda. I dalje, još malo. Treba još malo. Još 4-5 godine i kao izlazi. Ali da treba da zapravo, to je ono što sam rekao, da uči od njih kad gleda te filmove i te, ako nađu snimke tih predstava njihovih genijalnih, da vide kako se sluša partner, kako se iz toga zapravo rađa ono što je najzanimljivije i nama kao gledaocima i njima konkretno na sceni kad igraju. Znaš, to su neprocenjive stvari i baš zato kažem, oni su nas naučili to. Jeste. I onda samo dok smo gledali. Znaš, samo da gledaš te ljude na sceni. Ja sam u jednom periodu počeo samo da idem u pozorište da gledam. I onda smo, naravno, mi imamo tu nesreću što su eto ti velikani neki otišli prerano i Glogovac, ali mogli smo da ih pogledamo, a ove mlađe generacije neće moći. Dakle. Ali tu postoje neki dokumenti, na primjer predstava snimljena i to je divno. Mada ne može to isto da se doživi kad gledaš i uživo i kada gledaš snimak, ali ja sam skoro gledao pre snimak Šina. E, ja sam čuvene predstave u JDP-u. Degra i Đurić, koji Glogovac i Sergej Trifunović, Sergej, Marinko Mađgalj. Marinko Mađgalj, pokoj Boris, Ivan Livojević, Šone, Milanović i Jelena Đokić. To je, ja kad sam gledao njih koji reaguju tako jedni na druge, to je ludilo. Kako se kod njih dešava ta... Oni nemaju ništa na sceni, oni imaju jedan sto i stolicu. Ali tako toliki je. Šarm oni posjeduju. To je strašno. Šta su oni tu napravili od te predstave? Pošto sam ja malo stariji, ja sam gledao tu predstavu zapravo. Samo nije igrao Sergij, igrao je... Šušlik je igrao. Šušlik znam da on menjao. I genijalno. Ja sam, na primjer, recimo... Ne mogu ni da prepričam. Sa Glogovcem gledao Metamorfoze. Mm-hmm. Jao, ta predstava. Predstava je ludilo. Ja sam gledao na snimku, da, nažalost. Znači, to je moment da ja u prvom redu sedim i sad gledam Glogovca koji saznaje da mu je žena ubila muža i stavila u hranu. I on koji kreće ono da se previre, da se uvija. Ja sam mislio da sam u jednom trenutku radio ovo. Ja mislim da me on pljunuo sa scene. Koliko je on čovjek bio u svemu tome. Stvarno je ono maestralno ono što je on radio. Tako da... Jeste, ima nekih predstava koje obavezno ljudi moraju da pogledaju.
sad ovo je isto divna predstava, tragična. Ja kad sam pogledao Dok na smrt ne rastavi. Dok na smrt ne rastavi Mira Furlan, što je pisala. Da, što je pisala, to je režirao, da li Miki Manojlović igraju Miki, Jasna, Anita Mančić i Jovana Gavrilović. Da, i to je, ja kad sam pogledao tu predstavu, gledao sam sa kolegom Macurom iz predstave, mi smo izašli, ja sam se fizički osjećao loše, nije mi bilo dobro. Jer ti kad vidiš tu količinu istine na sceni, to je, mislim, jednostavno, neki ljudi, mi moramo da zapravo učimo tih velikih naših kolega i posle mi da učimo mlade, jer mi nećemo doveka biti mladi. Da. Jer ima sad već mlađi kod nas koji izlaze sa akademije, mi smo već njima kao stari iskusni. I mi moramo to da prenosimo, a ne da budemo oni govnari koji samo gledaju sebe, svoj kadar. Mislim, ti treba da brineš o sebi, ali moraš i o partneru, moraš da brineš. Tako je. Jednostavno, o čovjeku koji je preko ali puta. Ali to onda ima smisla. Ima. Ali kad smo već kod smrt, dok na smrt ne rastavi, ja sam oca prvi put odveo u pozorište na tu predstavu. Mm-hmm. Ja se sjećam da nas dvojica nismo mogli da progovorimo jedno pola sata posle te predstave. I kao tek u kolima je bilo, jebote. Razumem što je prvo što smo rekli u kolima. Jeste, da. Ali Anita Mančić koja nije mogla da izađe na poklon. Kakva da, je? Da, oni su na poklonu. Raspadaju se. Raspadnuti. Ali ti ne možeš, pogledaj kako to, njih dve leže u krevetu, celu predstavu. Dakle, one su pasivne, a ti hoćeš da... Ti hoćeš da crkne. Znači, one se ne pomere celu predstavu. To je ono neverovatno. Mislim, ima onaj moment kada ona pokušava da ustane. Da, ima. Kad padne valjda sa kreveta ili ne znam. Ali to je... To ne zna se... To je već moment kada to više... Jedno ježio se. Kod njih to nije ni gluma, to jednostavno ti gledaš život. Živo. To kad se desi na sceni, to i prepozna publika. Kad se desi život neki, to je onda predstava koja je iznad. Kao obične neke predstave koje, eto, kao tu se odigra, jer se nekad i prave predstave čisto, kao tako ljudi je. Pokušaju nešto novo, nešto, i nekad se ne desi taj, kao, to nešto što izdvoji tu predstavu. Ali ja se nadam da mi polako ulazimo u to. Ja bih voleo da se primećujem iz igranja Beogradske trilogije, da se dešava sve više neki život. Tako je. I to je divno. Dao si mi sad dobar šlagvord. Evo ja kad sam gledao recimo prvu scenu između Miloša i tebe, sad ta scena na početku ima dosta tog komičnog momenta. Jeste, to je tako i napisano. Da, ali samim tim što je to komično, jer je napravljeno tako da bude komično, to potvrđuje da je životno, da se ljudi prepoznaju u svemu tome što vi govorite i u tim dilemama. To je u suštini jedna tragična scena. Kako ne? Mislim da njih dvojica su otišli negde preko i sad se bore za egzistenciju na bilo u koji način. Znači, njegova magična ideja Kićina je da oni odu da zarade novac tako što će igrati mambo ples na takmičenju. Tako je. Parova. A pritom nikad nisu plesali u životu. To je nebuloza. Nebuloza. Oni uče, oni su zapravo, ti kad vidiš dokle su oni dovedeni da moraju da idu da igraju mambo i da ovaj njega ubeđuje, ovaj mu priča, to je bedan posao. A ovaj se nervira, što on je ubeđen, ne, to nije bedan posao, to je super, a on je, suštini, on zna tako da je to bedan posao. I ti si tu dobar posao odradio, jer ti igraš baš to što, igraš taj moment gde ubeđuješ samog sebe. To je stariji brat, da, on mora. Da. Sad ako ja odustanem... Odustaće i ovaj sigurno. Odustaće i on. Tako da, to je jednostavno... I onda taj kraj te scene koji je ono ubitačan. Sada ne spoilujemo celu. Jeste, ultra emotivno zapravo. Meni svaki put privatno bude jako emotivno, jer kad vidim ono čovjeka koji se slomi predamnom, nekako ne možeš ti da ostaneš ravnodušan. Tako je. Da, tu ulogu pre toga igrao Darko Radojević. I dobro, ne, to ćemo kasnije pomenuti kako je zapravo se i počelo, ali to je jednostavno mnogo, mnogo je teško, a napisano je kao nešto tako lako da bi na kraju bilo. Da bi na kraju teško. Bilo zajedno. Jer ne vole ljudi da gledaju sve vrijeme patos, teško je, loše je, ne, nego ljudi kad su najgore situacije, oni se trude, pogotovo naš narod, da bude
da bude lepo, da bude pozitivno, da se nešto... Pa to je ono što je na neki način i kvalitet srbljanovićkin, da ona tebi neku patos temu toliko predstavi na ha-ha-ha, hi-hi-hi način i onda te samo na kraju potopi tako da ne možeš da se sastaviš. Zapravo, imali smo priliku da upoznamo, Biljana je bila na prvoj čitaći probi, a onda je došla na neko 30 i neko igranje. Ona je rekla više da ne gleda svoje predstave. Ali slušaj ovo, ona nije gledala svoju predstavu, ja mislim, ne znam koliko godina, ima, a rekla je da nije bila u pozorištu do nas. Od Olimpa do vas, mislim, da je zadnji put bila na Olimpu. Ona je došla, sela je u prvi red, mi nismo znali. Nismo znali da dolazi. Ja vidim, i na početku predstave, jer je to aerodrom, i mi smo samo se gledali, međusobno vidimo publiku, Bilje. Kao, čekaj bre, ovo Biljana Srbljanović. I ona je na kraju, mi smo izašli na poklon i otišli posle ka ovim garderobama i samo neko otvara vrata. Trči za nama. Hvala vam, njoj suze išle, znači, i ona je toliko izgrlila, pričala nam je o tome kad je pisala da je bila naših godina i kao da smo to preneli i to je baš bio jedan lep. To je najbolja nagrada ono koju smo... Da, i onda nas je nešto i okačila, kako smo napravili sjajan posao i pozdravila je i pozorište i reditelja i sve nas i kao treba dati šansu mladima. Stvarno mislim da treba dati šansu tako mladima. Je. Treba mislim da se čuje taj glas njihov. Naš, ovo vreme je nepravedno za mlade. Jer ušli smo sad u onaj taj džizam takozvani, gde su toliko stariji preuzeli određenu vrstu da kažem vlasti, odnosno to nekog rukovođenja i mladima uopšte ne dozvoljavaju, ne pružaju priliku. Sad ovo kao vodi se kao mlad glumac do 35. Ti imaš ljude koji su do 35. odradili sve. Razumeš? Da, jeste, pa evo Marinko Mačgalj, pokojni, on je umro sa 37, jel da? Straš, da. Ali šta je on postao? On je postao za sva vremena. Tako je. A kao neko dobije prvu šansu sa 35. Tako je. Tako da mi zapravo imamo veliku sreću što je nama Jugoslovensko dramsko dozvolilo da igramo tu predstavu. I to je stvarno onako... I što su nas, znaš, na kraju krajeva pustili da... To je nama predstavljalo problem. Tako je. Kako ti kažeš? Da podesimo mikrofon. Ne, okej. To je nama... Spustiš malo ovaj deo. Da... To. To je za nas bio problem. Razumeš, kao nešto što nas boli i smeta naša nam. Naša priča, naše generacije. I nepravda je naš velika, stvarno. Jer kao i, pa jebate koliko puta smo ti i ja razmišljali kao, idemo. Bre. Da, kao. Idem praći sudove, naš. A rekli smo, on je čak za vreme, dok smo radili Beogradsku trilogiju, aplicirao za vizu. To jest ne za vizu, nego za onaj... Za kartu američku. Green card, ona lutrija. Dva puta sam aplicirao za... Slikao se nešto, rekao mi, bato... Ja moram ako dobijem, ja ću ti... Znaš, bukvalno sam bio u tom fazonu i, kako kažem, nama je bilo važno da se čuje šta je to što je... Mislim, to je jedan od gomile problema, ali da kažemo, to je suština. Znaš, ja bi najviše voleo da živim u ovoj zemlji i da mi deca jednog dana, kad ih budem imao, rastu u ovoj zemlji i da ovde žive, ali kao, znaš, ide ka tome da... Da neće možda biti. Da mi se neće taj san ostvariti, ali kao... Jednostavno, samo mi je drago što je Jugoslovensko dramsko nama dalo priliku da mi iznesemo tako važnu temu za nas na naš način i što je Biljana Srbljanović, kada je na prvoj čitaćoj probi bila, ona je rekla, deco, radite šta hoćete. Mi smo njoj rekli, jel možemo mi da isečemo ovde, mi smo mislili, deco, to je vaše. Tako je, to je, znaš, gotovo zato što ona ima jako loš odnos prema svojim bivšim dramama, da ih ona ne voli ni da ih čita, ni da kao seci. Rekla je, secite, kasapite, radite šta hoćete. Tako da je bilo, zapravo, da ona nam je dala zeleno svetlo da kroz njenu priču, kroz njen tekst ispričamo ono što nas mori, da kažem. Tako da to je... Ali meni ono što je zanimljivo jeste u suštini, to je, pošto je to fragmentarna drama koja ima tri nepovezane priče, odnosno tri čina koja su nepovezana, zasebno čine jednu celinu, odnosno Beogradsku trilogiju, a mogu i posebno da se gledaju svaka, da ne utiču jedna na drugu. I sad meni način na koji ste vi to spojili je fantastičan, jer to je ono što je važno, jer kad im dođeš do te situacije da ne možeš, da moraš da povežeš, to ti, taj jeste, tranzicija zapravo, ti igra. Mi smo izbacili to kako je povezala Biljana. Ona je povezala sve to kroz jednu osobu, Anu. Ana je devojka, ova Mićina, iz prve priče koja je povezana sa svim tim ljudima, jer Biljana je to napisala, mi smo to promenili. Naprimjer, mi smo ubacili različite godine,
A to je sve, znači, odigrava se za doček iste nove godine, na primer, 92. Da, i ti ljudi su, ali je Ivan hteo da ispriča tu priču da drugačiju, zapravo, godina, kroz da se ništa, nije, se ništa promenilo, nije promenilo. I da je zapravo možda čak sad i gore. Da više ljudi odlazi. Stigli smo do tog procesa, ono kako ste povezali celokupnu tu priču i pričali smo o tome kako ste vi želeli da povežete, odnosno da izbacite taj deo Biljane Srbljanović koji je bio ista nova godina na tri različite lokacije, vi ste to stavili ista nova godina kroz 30 različitih godina. Godina, da. E, možda najbolje da taj početak, kako je to sve krenulo, zapravo ispriča moj cenjeni kolega Ogi Nikola, jer on je zapravo zajedno sa Ivanom Vanjom začeo. Da, to je zanimljiva stvar. Ja sam sedao jedno veče kod kuće i kao mladi glumac, kao tražim tekstove koje bih voleo da igram. I ja sam naletao na Beogradsku trilogiju i meni se mnogo svideo lik Miće, mlađeg brata. Što igra Macura. Macura, da. I ja sam pročitao to i otišao sam kod svoje sestre, jer ona je rediteljka. Nataša, ona je režirala Gubitnika. Da, fenomenalno. Da, treba da pogledate. I ja sam njoj rekao, ajde, molim te, režiraj ovo i zove me da igram Miću i kao voleo bi da se igra u JDP-u. Ona rekla, ma ne, kao ne bi ja to radila, vamo, tamo, šta to se radilo ranije. Ja kažem, dobro. Odem na akademiju i dobili smo kao vežbu da napravimo jednočinku. I ja sad odem, našao sam zapravo sa kolegom mojim Darkom Radojevićem, sam mu rekao, je bi volio da igraš sa mnom, da igramo Kiću i Miću. On je rekao, da. I pitali smo koleginicu Maju Čampar da ona igra isto sa nama ovu Čehinju Alenu. I onda smo rekli, ali volili bismo da imamo reditelja. Onda smo dali tekst Ivanu Vanji Alaču i on se oduševio. Kaže, on je sedeo kod kuće i plakao je, jer ga je mnogo odradio taj tekst emotivno i mi smo tad krenuli da radimo na tome. Da. I na kraju mi smo toga napravili jednočinku, samo ta prva priča i dosta smo i ubacili nekih monologa zapravo, to nije napisala Biljana. I onda smo krenuli da igramo tu predstavu i bilo je jako popularna, to smo igrali u pozorištu Promena, Novi Sad, to u okviru akademije. Pozorište u okviru našeg fakulteta. Da, i to vole da dolazi narod iz Novog Sada da to gleda. Ima dobrih predstava. Bilo je ono jedno vreme, nije Gozba, kao je zove ono što je Lješević režirao sa svojom prošlom klasom. Proslava. On je, na primjer, Tri zime je odatle. Da, Tri zime je pobednik Jugoslovenskog pozorišnog festivala u Užicu, gde su bila profesionalna pozorišta. Da. Pre nekoliko godina, tako da to svedoči zapravo kvalitetne predstave se rađaju tamo u Promeni. No. I da, i mi smo to tamo igrali, i onda smo hteli kao da negde gostujemo. Onda smo jednom gostovali u Parobrodu u Beogradu i ljudi su se oduševili, dopalo im se sad. I onda smo mi kao tražili gde ćemo sad, šta ćemo, voleli bismo, pa zovemo jedno pozorište, drugo, svi nas odbijaju. Čak je i na trenutku ja sam pozvao, dobio sam broj od nekog upravnika, zvao sam ga iz Vojvodine i kao, bismo mogli samo da vam predstavim ovom. I kaže, da, zovem za 10 minuta. I nikad se naravno nije javio. I onda ja tako iz očajanja kažem, Alaču, brate, ajde, pošalji to Jugoslovenskom dramskom. On kao, jeste, da, oni će baš nas. Ja kažem, pa hoće, što ne bi, brate, taj tekst igrao ranije, to i treba bude u Beogradu, Beogradska trilogija, to je, i on kao, pa dobro, iskreno, nemamo šta da izgubimo, šta, tako. Ajde da gostujemo tamo. I on pošalje tekst i samo on meni kaže, meni su odgovorili. Ja kažem, ko ti bre odgovorio? Jugoslovensko-dramsko. Kaže, ne zajebaj. I kaže, on tu onda krenuo na razgovore vamo tamo i na kraju on je nas okupio sve, jer su uporedno krenuli da rade tu drugu priču, to je treću, Đorđe. Da, zato što je tad zadatak bio u stvari na akademiji, između ostalog, posle te jednočinke treba da se uradi full predstava. Da. I onda je Alač došao i pitao me da li bi ti, Đorđe, želeo da igraš u trećoj priči glumca.
I ja sam bio vrlo naravno. Pogotovo što sam ja i s njim u toku akademije nešto, neke scene smo radili, uvijek je bilo zabavno, bilo ovako na kraku, naravno da hoću. A to si me ti predložio. Jeste, ne, ne, i ja sam zapravo, on kad mi je rekao... On je napravio kast. Koga bi voleo da imaš. Oni su već godinu dana igrali tu prvu priču i naš, to je stvarno moralo... I mi smo imali želju zapravo da napravimo celu beogradsku trilogiju. I onda je on nastavio sa tim i eto, rekao kao šta misliš glumca kod igra, kažem Đole, brate, to je ono, igraće Đole, ne znam, tad je on izabrao Nikolinu i bio je Nenad Popović, možda ga znate iz Klana, on je igrao ono Krlet. Aha, dobro. Da, i on je prvo to igrao. On je trebalo da igra Dačo. To je, on je trebalo da igra Dačo, što igra Miloš Macura. Da, da. I sad, Alač je već išao na neke razgovore u Jugoslovensko-dramskoj, mi sad, ko šta se dešava, brate, ne priča sa nam. I on nam kaže, znate kako, sad sam bio, meni su oni rekli da ja mogu da režiram predstavu tamo, ali sa njihovim glumcima. A vi recite mi, kao, da li vi želite da ja odem u Jugoslovensko-dramsku da režiram, ili da mi to uzmemo da napravimo negde da igramo u promeni ili negde neki alternativni prostori i mi smo se gledali onako kao ne možeš nekom da ne dozvoliš da režira. To je bukvalno početak njegove. Da, i mi smo rekli, brate, režiraj tamo. I svi su rekli, režiraj tamo. I ona se gleda onako i kaže hvala vam ljudi, hvala vam stvarno. Kao samo zajebavam vas. Kao svi ste pozvani. Tako da oni su njemu rekli režiraš celu predstavu, neće biti gostovanja ove prve priče, nego hoćemo da režiraš celu predstavu. Su oni tad hteli da se malo aktivira ta mala scena, da režiraju mladi ljudi i hteli su taj tekst da rade godinama, ali niko im nije došao sa tom ponudom. Jer se tad igrao samo moj muž i ja mislim na maloj sceni. Tad je moj muž je izašao neposredno pre naše predstave. Da. Znači, možda dve nedelje pre. Da, znači, samo ste se vi igrali i moj muž, jer igrali su pre toga Natan Mudri. I ove gostujuće koje nisu njihove, na primjer, dok na smrt ne razdvoji i to. Znaš kao, ja sad razmišljam s te, recimo, njihove strane, kako je to izgledalo, ako su oni hteli dugo da radi taj tekst, zašto se niko nije javljao, mislim, zašto niko nije zapravo imao hrabrosti da uradi taj tekst? Pa, jer to je bila jako popularna predstava 90. Jeste, bila najpopularnija. Svet sa tom predstavom. Oni su išli, ja sam čuo da su išli u Chicago, igrali su je svuda po svetu. Pa jeste, samo kad vidiš ko je sve igrao. Ko je sve igrao? Đuričko, Gagi, Jovanović, Diklić, sad upravnica Tamara, Vučković, Goran, Šušljik, ne znam ko je... Bojan Dimitrijević, koji je igrao glumca. Neša Milovanović igrao Daču, kaže, to mu je prva uloga, posle toga su ga primili, igrao je još neke predstave, primili su ga u Jugoslovensko-dramsku, to im je kultna predstava. Znaš, i verovatno, sad neko treba da se uhvati u koštac sa tim pritiskom u smislu kao... Jeste, da. Kao, gde ja to da režiram sad to? Gde ja da igram? Kao što ovim, kao lepim ženama, kao ne smiju priđu muškarci, jer kao, ona je previše dobra za mene. Tako isto kao za JDP. Kao, ne smemo mi njima da priđemo, jer oni su... Ali mislim da treba priđeš. Treba da probaš, jer ako... Pokazuješ hrabrost i onda ćeš možda dobiti povratnu informaciju. Možda nećeš, ali šta je najgore što može se desiti, da budeš odbijen. Tako mislim, koliko puta smo bili odbijeni, ja ne znam koliko sam castinga samo radio u životu na kojima sam bio odbijen. I kao šta sad, ću da crknem, ne, brate, idemo dalje. Tako da, tad se to desilo za trilogiju, pozvani smo i onda je krenula korona... Izvini, samo što ti rekao. Sećam se samo jednog momenta to kad je Alač rekao za to da je dobio da on režira sa drugim glumcima i kad su mi to njemu rekli, on je zaplakao, ja se to sećam. Kaže, mnogo ste me dirnuli što me podržavate. Stvarno, bilo je onako baš jedan strah moment. Jer nas je držao malo u tom, ne znaju, čutao je neko vreme i onda je rekao, jebem vas. I on se stvarno... Ali taj moment isto, generalno Alač, što ću sad otkrijem za njega, on voli da ima te kao neke... Ej, bato, smislio sam nešto za tebe, za treću. Da, ima i ono mistiku. I sad ja kažem, pa šta si smislio, znaš, treba da uradim? Vidjet ćeš. Za tri dana ću da ti pokažem. I ode. I ja sam u fazonu. To ja treba da odigram, znaš kao. I onda mi dođe tri dana. Si video, a? Znaš, nešto sa svetlom. Ali eto, i on sad je dobio priliku
da režira u Narodnom pozorištu Sombor, režiraće, da. Premijera će izaći možda čak i pre nego... Pre podcasta. Ali režira tamo sa ono prvacima njihovim. Da. Stvarno, da. I moramo da ljudi od Voska, Mate Matišić, tako da mislim da će to biti isto sjajno. Da napomenemo njegove neke predstave koje bi trebalo pogledati. Jeste, jer on je jako talentovan reditelj. Nešto je naš drugar i što smo mi počeli sa njim. Baš je stvarno talentovan, jer hoće da te čuje. I daje prostora glumcima da, naš, ono, donose svoje, on kreira na svoje ideje. Osnovu toga, naš, zajedno radimo, zajedno smo svemu. I onaj sujetni reditelj koji će ti reći, ne, ono što sam ja smislio, to je tako. Da. Ne, nego, stvarno mislim da je divno raditi sa takvim rediteljima. Da, da. Jer ono, imaš osjećaj kao da zajedno stvarno gradite nešto sve vrijeme. Znači, nema tu sad ono, ja sam zaslužan za ovo ili on zaslužan za ovo, nego ne. Mi smo sad celi, nas, evo kad smo radili Šekspira, to je bilo isto. Da, samo što sam htio da napomenem, vezano za njega, treba pogledati njegove neke predstave koje je radio posle Beogradske trilogije, jer mi sad pričamo najviše... Da, ne znam, u Hrvatskoj Otočka terca, tu igra i Branka Petrić. Da, to onda, kako se zove... Bogojavljanska noć. Bogojavljanska noć, ali pre toga Prožeka je radio. Prožeka, Svetionik. Svetionik treba pogledati. Sad su gostovali u Bitefu, mislim da će tamo igrati inače. Stvar je što... koliko god, eto i taj Svetionik je ono, ja sam plakao od smeha sve. Jeste. Znači, ja nisam mogao da izdržim u jednom trenutku, mislio sam da sam već, ono, toliko sam se smejao da sam mislio da će neko mi izbaci ono, iz pozorišta, ali poenta je što i u tome opet imaš neku poentu na kraju koja je, da, znaš, to samo... nije to sad... On tako, voli, da, voli zapravo, da ima taj... Da ima taj emotivni deo i to prepoznavanje sa nekom situacijom i koja života. Koja je danas važna. Koja je danas. Koja je aktualna. I zato treba, ono, mnogo misli o tome što radi, tako da dosta smo ga hvalili. Da, znači, jeste. Ja, više, pogledajte inače, predstave. Ali inače jako loš čovek. treba pogledati i tu Bogojavljansku noć, nije što ja igram. Ali treba pogledati, jer kao, kažem, opet vrlo hrabar poduhvat naš... Hrabar poduhvat što je njega zvao. Tako je. Ne, nego hrabar potez za nekog mladog reditelja da se uhvati u koštac sa Šekspirom, pet činova. Da, to je baš. Znaš, da ono kad čitaš malo, to sve arhaično. Da radiš sa 10 glumaca, to je haos. Pritom raditi Šekspira danas, kada je sve već odrađeno i pokušati to da savremenizuješ, to je... Tako je. I tu je uspeo da provuče dobru temu kroz sve to i bavi se opet nekom bitnom stvari danas. I kako da kažem, mislim da ima više od 10 glumaca. Ima, nisam siguran. Da, ali, i band i svašta. Da, i da svedeš da jedan Šekspir koji traje generalno, mi kad smo prvi put ono odigrali, imali taj progon, to je trajalo 2,5 sata. Mi smo ga sveli na sati 40, a da se ništa nije izgubilo, što je ključna važnost. Vi ste to kao sapski štrihovali. Morali smo, štrihovali su pola teksta. Jer, ali je ostala ta... Jer mi to odigramo, suština, znaš. To je, znaš, nekad bilo drugačije u tom vremenu kada se nije toliko, kako kažem, u tom, kako je to i pisano tada, kako se to igralo. To je bilo nekako više svedeno na neki govor. Znaš, i onda se mnogo priča i mnogo se objašnjava i onda smo mi, pa što sad ovo? Odigraj je. Hajde da ga odigramo, znaš. Uvijek je bolje da se odigra. I sve je pretvoreno u to. Tako da je jako, jako zabavno to i, kažem, opet hrabar potez da jedan mlad reditelj koji je, eto, skoro završio, odnosno kad i mi, se uhvati u koštac sa Šekspirom i to je velika odgovornost. I pritom moram da napomenem, imali smo samo mesec dana da to uradimo. Naš, o, svakako. Da, to je. Sam ti taj pritisak kao, jebote, ja sam glumac koji ima 29 godina, ovaj uskoro 30, ali ne izgledam tako, koji kako... Zato što ideš u teretanu. Tako da. Je, da. Ali, ja sam kao, skoro počeo, tako da... A krenuo si ti u teretanu. Čekaj da ne ostane na ovom. Ne ostane na ovom, nisam to htio da kažem. Kažem, ja sam osjećao pritisak što igram u Šekspirovom komadu, a mogu da zamislim njega koji to se treba da ono... Da spoji. Znaš, tako da... Njega će na kraju pljuvati, ako je tako loše. Tako je. Ne, glumci nisu dobro vođeni. Pa da. Vi uvek možete na to da se izvučete režije. Ako je ovo loše odigramo, kažemo, brate, ovaj ne zna, režira čovjek, se nešto tripovo. A ako smo dobri, kao, to je zbog nas. Tako je. To sam ja izvukao. Smislio, to, da, kao, ma, brate, on ne bi znao to. Ali za trilogiju i u početku zapravo cijela ekipa je drugačije izgledala. Da. U prvoj priči nije igrao ni Miloš, ni Lenka, nego je igrala Maja Čampar
i Darko Radojević. I Maja je imala tad u tom trenutku neka snimanja, nešto i bila je hitno premijera, morala da se desi i tako da je ona na kraju morala da izađe kasnije. To je splet silnih okolnosti bio. Jeste i Darko, i to je stvarno tužno. Kao radiš sa nekim, mi smo to počeli zajedno. Ja sam ostao sam. Nisam kao više imao svog brata iz predstave, Miću, jer je on otišao. Ali tu su zamenili ti ljudi koji su sjajni, Miloš Macura i Lenka, jer za Lenku smo svi. Svi smo, čak i Maja, rekla je, Maja planirala da se preseli nešto još ranije u Francusku. Tako nešto, nisam siguran. Ona je rekla, ako ja se budem preselila, volela bi da umjesto mene igra Lenka. A Lenka jedina nije sa naše klase, ona je završila u Beogradu. Da. I ona sad nas doživljava, ona kaže, ja vas doživljam kao neku drugu klasu. Kaže, mnogo vas volim i mi smo nju zavolili. I Lenka je, mislim, jedna iskreno od najtalentovanijih mladih glumica. Ona će biti velika glumica. Koje ona godište? 97. Da, da, znači ona je malo mlađa od vas. Da. Pa od mene godinu dana Đoleta 3. To je ta generacija koja je upisala tada, pošto mi smo s njima uporedo studirali. Da, 97. Znači, 97. generacija koja je upisala, ja sam upisao 3 godine kasnije sa njima. Ali šta sam teo da kažem vezano, taj splet okolnosti koji je bio jako čudan generalno, to što je i Maja izašla, pričam sad o tom periodu, mi smo dugo radili tu predstavu zato što te trebalo da bude premijera u septembru, pa je trebalo da bude u novembru, pa korona, pa nemoj. Mislim, korona je u stvari zapravo bila uzrok svog tog odlaganja. I sad, znaš, a mi klinci, ono, završili akademiju, napaljeni što igramo u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, kako ti kažem, ulazimo tamo, a ono slike Glogovca, Šušlik, znaš, svih naših, ono, kao mega uzora. Pa da, dođu nam na probu, kao dođe nam upravnica Tamara Učković i Egon Savić. I onda mi igramo pre njima. I drhtimo, naš. I ne smemo, znači, ništa da uradimo. Jer kao, jo, sad ćemo da budemo. Nekako kad si mlad, onda previše... Možda čak i respektuješ neke ljude. Pa da, i preveliki teret stavljaš sebi. Jer kao, ja sad moram da zablisnem. Ali, ja sad, ali to jeste kod respektovanja. Stvarno što on rekao za Mirjanu Joku. Kao on igra u sceni i mora nju da seče, da ispituje. Tako ja isto igram... Posle sam dobio šansu da igram u Bori Šnajderu kod Egona Savina u Jugoslovenskom dramskom i imam jednu scenu na kraju komada, zatvara se predstava tako što ja sudim Nenadu Jezdiću. Ja ga ispitujem i treba budem jako prema njemu i drčam bezobrazno, ga seče vamo tamo, a kad smo to probali, jako sedi na probi i ja nekako njega sam doživljavao kao preveliki autoritet. Ja sad kao jednom igram sa Jezdićem. Da. Kao, ja sad tu ne smijem ništa da mu kažem. to je, ja mu kažem, da, dobro, ne možete, senete oru. Kaže, dobro je, sine, ti si, jako si fin, dečko. Svaka čast na vaspitanju. Ali ugrizi malo. Kaže, slobodno me, kao, seci me, teraj me. Baš mi onako prišao drugarski, kaže, slobodno me, nemoj da se opšte, to je, ti si dobar dečko, fin, kao meni, slobodno mi jebi mater, kao na sceni. Jer tako da, i onda mi je postavilo to posle zabavno, osladilo mi se. Kao, sad se navika. Samo sad da ubacujem. Još da ti sad, kao, skloni se, ajde, sedi tamo u ćošak. Dobit će jednom batine, ali... Pa dobro, dokle god je na sceni dozvoljeno je. Jeste, da. Ali... To sam isto htio samo da dodam da taj roller coaster emocija u tom trenutku koji smo doživljavali, kao, treba da izađe premijera, pa mi kao ono, wow, znaš, sad to je to, pa onda plus, nije, znaš, jer ne može, nema okupljanja. Da, nije moglo, zabrana. 20 ljudi da gleda, mislim, nema smisla. Nama mi smo bilo... blejali na internetu i gledamo one brojke, koliko je ljudi obolelo, da će zatvore pozorište. Prvo šta su zatvarali su pozorište. Uvek prvo pozorište. Ali može koncert, može utakmica. Znaš, odjednom pozorište postaje mrtav medij i ti nemaš, ja sam mislio to je to. Pa što ću ja da radim? ali koliko se pozorište maltene se izdiglo, što bi rekli, iz pepela, govori o tome da nikad pozorište nije bilo posećenije, bar koliko ga ja dugo pamtim. Ajde, ljudima falilo, znaš, ajde ljudima je ostajalo, ne znam. Ako je pozorište preživelo i televiziju, preživeći koronu i sve će preživeti. Znači, ja se sećam, to su bili redovi ispred Jugoslovenskog dramskog pozorišta. To su bile takve gužve da ti, ja na primjer, za Edipa nisam mogu preko godinu dana da nađem kartu. Evo i danas, sad smo gledali ovo, krenula je prodaja danas pre nekoliko sati. U jedan kreću. Da, krenula je prodaja karata i videli smo da ostalo, ne znam, za trilogiju 20. Znači, prodalo se odmah. Nema tu... Evo sad je...
To je sad kad bismo ušli možda i rasprat. Ali to je divno jer kao publika želi da dolazi. Da. Znači, to je samo pitanje šta ti plasiraš ljudima. Yes, oni će to gledati. I ako čuju da je nešto dobro, oni će... To sam baš sad, baš, drago mi što to spomenuo, ja sam imao razgovor sa Mirjanom Joković na snimanju poziva baš o tome, pošto ona, žena ne živi ovde i postavila je pitanje, mislim da je i Nada Šargin učestvovala u tom razgovoru, sedeli smo, neka pauza je bila i postavila je to pitanje kao šta se gleda ovih dana, šta je popularno i sad. Zovi. Kako? Zovi. Koga? Mirjan. Ne. Danas gleda. Rekla je inače Mirjana da je tu sad neko vreme, pa možda i možemo super, da dođemo do nje. U svakom slučaju, bilo je to kao, pa ne znam, igra sudbine i tako dalje, to je sad najpopularnije. Ja sam izgovorio samo, verovatno ne znajući, mislim, nisam čak ni razmišljao o tome na taj način. Ja sam rekao, ali meni nije jasno kako je moguće da je većina ljudi u ovoj zemlji u tom fazonu. Da. Kako je moguće da smo mi manjin, mislim mi, kao da mi koji ne bi gledali tako nešto ili neku tako seriju, mislim sad ono, možeš da staviš ono bip na koju sam mislio, da. Ali kao ili tako nešto ne bi gledali ili generalno, ajde pričamo sad o ovim, kako se zovu? Sa reality. Realitima, da. Ne bi to gledao, ali većina je nekako tu pobedila. I onda je ona rekla, ali nije bitno šta se gleda. Znaš, kao, narod će to gledati. Šta god da ti staviš na televiziju, narod će gledati. Meni je pričao deda da je u jednom trenutku bio ono popularan boks. Razumeš, ljudi su ustajali u 6 ujutru da gledaju boks, mečeve. Mi smo prikazivalo. I kao, ljudi, znaš, kao, i ljudi su živeli za taj boks. Ono, žene su volele, znaš, da pričaju o boksu. Kako ti kažem, šta god da je u tom trenutku ti forsiraš, narod će gledati. Pa bila to najkvalitetnija serija ili neki grozni reality, ljudi će to gledati. A tebi je trenutno televizija prepuna, razumeš, tih malo, da kažemo, loših programa, nesrećno sređenih programa. To je sad problem, to su ovi nekablovski kanali, odnosno kanali koji nacionalne frekvence, koji u suštini svi imaju. Veliki problem je u tome što ti imaš mesta dole na jugu. Da imaju samo Pink. Samo Pink, RTS i to je to. Da, bi bilo, meni je okej. Znači, nek se ima sve. Neka postoji šta je već to zadruga, sve. Ali neka to bude na nekom kanalu gde će ljudi da plate, ko što ljudi plaćaju, platiš, gledaš, da gledaju ne znam kakve sadržaje. Ali gledaj to, nemoj da na nacionalnoj frekvenciji da držiš ljude koji se psuju, vređaju. Pritom po zakonu tuku. Republike Srbije ti imaš momente da kič i šund nije dozvoljen na televiziji sa nacionalnom frekvencom. Ali je najzastupljeniji. Svašta nešto ima u zakonu što nije dozvoljeno, pa evo tako nas dozvoljeno. Svašta nešto ima u zakonu što nije dozvoljeno, ali je Željko Mitrović radio. Da. To je... da. Mislim, znaš, ono, kako da kažem, i onda je ona, meni stvarno mi otvorila ono glavu tom rečenicom kao jebote, da, šta god da stavimo na to, na tu televiziju. Jeste, na primjer, sami taj Pink je nekad imao sjajan program. Da, ja kad se setim, oni su imali, smo mi bili klinci iz Simpsona, oni su napravili Ljubav, navika, panika, to je na najbolji sitkom. To je naš najbolji sitkom. I Pink je imao dobar, jedino što su imali je Grand, ali Grand, ono narodno veselje, to su ljudi gledali. To je bilo nekako kontrolisano, jebote. Bilo je okej. Kulturno, jako. Najvulgarnije su bile one balerine što u pozadini. Jeste, ali i one nisu bile vulgarne. Tako, i onda je posle toga samo krenuo neki sunovrat. Počeš i od tog prvog, što smo svi gledali, realno, kao klinci, on je Veliki brat, prvi. To je svima bilo zanimljivo, ali tad su ti ljudi bili nekako kulturni. Jesu. I to je nekako... To se otišlo... To je, mislim, ja već znam za tu priču, ali taj prvi Veliki brat je urađen zapravo po scenariju. Mislim, oni nisu znali ukućeni da to sve ide u tom smeru, ali u suštini napravljeno je tako da pobedi neko ko će biti uzor klincima. I oni su uspeli u tome, ako se sećate, pobedio je tip koji je ono završio dva fakulteta, svira klavir, prepametan momak, ono... Najvredniji bio i stvarno je zaslužio da pobedi. I sve je išlo ka tome, čak kažem, sami ukućeni nisu znali. To je tako plemenit jedan moment. Ali to je ono, na primjer, da je to Palko, recimo, da se toga sećam, pobedio na farmi nekoj, razumeš? Ono čovjek koji je išao i čistio iza krava i nije se svađao ni sa kim, razumeš? Da, vidiš, to je... A sada pobedi onaj koji ima veći kaunt psovki i šamara. Najvulgarniji, šta oni rade, sve tamo. To je, mislim, sramota, ali
ljudi to gledaju zato što im je to nametnuto. Da, tako, i zato kažemo, treba, mislim... Treba se stvari promeniti. Treba selektovati, znaš, treba... Znam i ljude kojima je to izbor čak da gledaju i to su poražavajuće mladi ljudi. Zato što to je ljudima zanimljivo jer to se dešava, znači, zato što dosta naših i serije, to ne dešava se ona interakcija što smo mi pričali. Mm. A ovdje se dešava jer to živi su ljudi i ti ne znaš šta će se desiti posle. I to je zanimljivo kao jer ne postoji scenarij, ako oni to ubacuju, ti reditelji tamo se zajebavaju, oni pa im ubace, ajde, posvađaj se ti s ovim. Ja da, mislim da to je izrežirano. Sve je izrežirano, ali je... stvar je toga što, recimo, meni čak nije ni zanimljivo, a to su počeli da radi neke naše generacije ono i mlađi, da ovi mimovi sad, ali na osnovu tih ljudi iz farmi ili kako se... Elita, zadruga, da. Šta god već. Znam da je neka elita sad. Isto sranje drugog patova. Zamisli, sad su oni elita, sad više nisu elita. Zadruga. Ali pazi, zamisli, no, koje to je ispiranje mozga jebote. Ali sad će neki ljudi koji imaju jedan kanal, na primjer Pink, oni će misliti da je to elita i da značenje elite znači bude... Bio mi je Nikola Silić gost, onaj koji radio elitu, ono Vuk Karadžić, Desanka Maksimović, onaj crtani. Sad, brate, ja kad sam to hteo da googlam, ja nisam mogao od ove elite, ukucam elita, brate, i meni... Da dođeš na petu stranu Googla da bi našao... Da, bukvalno to, razumeš. A ono je fenomenalan neki skeč, razumeš, u crtanoj formi, animacija, vamo... Brate, gde ti ono vidiš stvarno trud, neči. I kao, izlazi mi, ko je to... Ono, sačuvaj Bože, ne znam kao šta bih rekao. Ispiranje mozga klasično. Buka, sad se zaboravio što sam teo da kažem, ovaj to, ali u suštini ne valja. Ali ne, hteo sam da kažem za te mimove i to, da. Ja, meni čak ni to nije smešno, ono, neko mi pošalje, znaš, kao ni Reels ili nešto, kao ja kad se iznerviram ujutru, dve tačke, i sad neka ta osoba iz elite nešto psuje sve tera, ono, u tri lepe, ja sam u fazonu, meni je i to neka vrsta podržavanja toga. Tako je. Znaš, kao... Ja nisam takav ujutru, kad ustanem i nije mi smešno. Mislim, možda i jesam i možda bi otero sve, ali kao, kako kažem, ti sad, samim tim što se smejem na to što postoji sad tamo negde je neka moja podrška. Da, i počeo da se forsira taj primitivizam, što je jako tužno. Jako je tužno, zato što neka deca, razumeš, koje to gledaju, misli će da je to tako zaista okej, da je takvo ophođenje prema ženama okej, da je takvo ophođenje žena prema muškarcima okej. Znaš, to je jako jednostavno, mislim da idemo u jako lošem smeru. Vidi, u nekim zemljama, kako da kažem, da je taj reality nastao kao sve je bilo u kontrolisanim uslovima. I danas u jako kontrolisanim uslovima. Znaš, tako da mislim da treba da se povede računa, to jeste, kapiram ja, i neka laka lova ili šta god, ali s druge strane... Ali sve to izađe na nos. Mora se zna, oni utiču na omladinu. Deca će nam decu u debile. Mislim, rekao sam sve to izađe na nos na neki način, ali mislim da sve to uđe na nos. Uđe na neki način. Da, jeste. To su već, znaš, ono, neki mozgovi koji više, ja mislim da su tupeli, da im nije ni bitno, ono, ali kako da kažem, znaš, mnogo mi je krivo zato što ja kad sam bio klinac i on i ti smo imali znaš, jebote, oni fazoni i fore, ono, to nikad neću zaboraviti. Tako je, Kanal D, jebote. Smo odrasli, ono, Kanal D, što ste neki ljudi koji su ti ostavili. Kako da ne, i taj, mislim. Na primjer, ja sam gledao kao klinac Happy, jebote, obožavao sam. Odjednom Happy postao najgora televizija. Najgora televizija. Šta je Happy? Happy ima ono strašne priče za plašljivu decu. Ono jezivo. Kanal D, Happy. Ali Happy je imao sjajne crta. Happy imao Goku, imao Dragon Ball. Pa tu je počeo, ja mislim, i ono, neki anime su tu počeli. Da, oni su, Naruto. Mislim da su oni dalje, kao dečija televizija, nisam siguran. Ne, Happy, da, vodi se kao dečija televizija i dalje. Oni nemaju ništa. A oni od dečijih programa imaju možda sat vremena dnevno. A Kanal D više ne postoji. Kanal D ne postoji, mislim da ultra postoji. Jebote, ustao sam u 7 ujutru da gledam Goku. Da, bilo na Studio B, ko je bio gore, ono, Peđolino i koje sve imao gore. Stvarno, bilo je dosta programa za deco. Sad ima, ja mislim, samo neka na RTS-u... Imaš na B92 ono period kada je Sunđer Bobim, Pipin Vini. Nešto Plava ptica. Ima Poletarac, RTS Poletarac, ja mislim da se zove. Sećate kad je na RTS-u bilo dalo od 9 do 11 ili od 8 do 11 svako jutro Diznijevi crtači, ono... Bio ono i Vitez Boja i ne znam. Bilo svako leto, ono letnji bioskop, ono puštaju na dečije crtače, brate. Znaš, ali to je stvarno važno, bre, znaš, ono... Sad deca gledaju ono na TikToku i nemaju koncentraciju ni za šta. Tako je.
Mislim, ne možeš ti... Ja sam gledao filmove od sat i po dva, jebote, Bambi. E, ali Bambi, to je problem, jer moraju roditelji da utiču na decu, jer taj sadržaj na TikToku, on je kao zanimljiv. To ti je 20 sekundi, ne ide preko. I ti samo to gledaš i tebi se navikava mozak na jako kratak na sadržaj. Kratko. I sad ti da uzmeš posle toga knjigu ili da pogledaš film, na primjer, bilo jednom u Americi koji traje skoro 4 sata, kako ćeš kakav film predstavu, ti nećeš moći, morat ćeš da ustaneš nešto. Ili pogotovo recimo, na primjer, da ti sad uzmeš i da sedneš da gledaš film kao što je Sorrentinovo La Granda Bellezza, koji traje 3 i nešto sata, razumeš, i koji je spor u određenim stvarima, a estetski fenomenalan i maestralan, i sad kao oni ne mogu to da gledaju, jer je to njima dosadno. Jest. Da. Ili Tarkovskog, ne daj Bože. Da. E, ali to smo iz La Grande Bellezze na svakoj žurci koju smo pravili na akademiji. Znači... U jednom trenutku kad postane najbolje, samo neko nas pusti i kreće. Parla more. A jeste čuskali s tu? Kako ne, to je onaj remix. Kad ona trudna devojka na žurci. Ona da, strana, da. Ona ne, ali to je ono omaž i onda se ti osjećaš kao da si na jahti. Da, ali meni je taj film maestralan i onda kao ti sve svedeš u to da je on samo želeo da vidi opet te jedne sise, brate. Da. On je samo opet teo da vidi te sise, brate. Koliko je film, ali ono celokupna filozofija o Bogu, o ovome, i kao, on samo će vidi sise. Svašta muškarci rade da bi videli sise. Ali maestra. E šta sam ja? Bolje ne priča. Ali u svakom slučaju, šta se ja teo tebe pitam, pošto kapiram da se polako tema sa Beogradskom trilogijom završava. I teo sam da te pitam, ti si gledao predstavu. Jesam. Hajde ti nama kaži šta ti misliš ono, o generalno predstavi malo i... Da, mislim, izvao si nas. Da. Pa čim sam vas zvao, mislim da je predstava dobra. Fenomenalna je, ja sam sad tu došao, seo, i kreće Bajagina pesma i to ono što je fenomenalno rešenje, to avionska stanica, čekanje na let, kofer i odmah u samom startu ti daje do znanja otprilike šta ćeš ti gledati. I onda kreće ta prva scena gde si ti ono maestralan, prekomičan, toliko je stvarno, igraš tu neku polusirovinu koja je mnogo vezana za svog burazera, rekao bi polusirovinu jer nije stvarno jako emotivno vezan, ispunjen, i ti i Miloš Macura koji imate fenomenalnu energiju zajedno, nekako ste išli iz kontre, ti koji si sav tako ishajpovan, on koji je sav ono, brate, ono, nemoj me smaraš. I Lenka koja je tu, ono, ništa nije, mislim, fenomenalno. Druga scena me je raznela, ali raznela. Odnos između vas dvojice u toj sceni je fenomenalan. Još Lenka i Nikolina koje su to dopunile na nekom većem nivou i sad, pošto, ne znam, nekako sam video da je radnja glavna između tu vas dvojice, da su one nekako tu polufunkcija, ne znam kako bi to rekao. Tako sam ja to shvatio, u kojoj su odigrali maestralno. I onda, ono, kraj, toliko komičnih elemenata i kraj koji me je, ono, ubio. I treća scena gde ste ti, Nikolina i Miloš bili fantastični. Miloš koji imao takav preokret, razumeš, iz Miće u dečačića, onog brate, znači ja nisam ga verujem da je to taj čovek, jebote, razumeš. Da, sjajno. Tako da ste me ono, oduševili ste me i posle predstave sa svojom energijom. U, da, tad smo imali... Da, nećemo da pričamo. Ali da, žurka u salonu. U salonu, dole, brate, gde sam ja ono sedeo sa Čikamaretom, sa... Da, pomenemo Marko Ajvaz, koji je legenda slovenskog pozorišta. On radi preko 50 godina tamo. Tako je, kao inspicijent. I on je nama, to je naš inspicijent. Ostava će mi on u podcastu, treba sa njim da dogovorim. Marko je još jedan inspicijent da pričam o tom poslu. Da, može, to ti je zanimljivo. I sad, moment kad ta energija sad došla vam je društvo, nekako se zalomilo da tu večer kad sam ja bio da vam se nakupilo... Te večeri je meni bila ova drugarica što smo ispomenuli. Tako je, pa ja sam i pričao sa njom posle na privatnoj žurci. Sad tu sečemo. Šalim se, naravno. Ali kao vi kad ste krenuli da pevate Čolu, pa kad je krenulo... Ceo salon je krenuo da pevate. Krenuli moju dragu, brate, ja nisam mogao da istržim. Ja imam taj snimak, to smo se nas dvojica krenuli da urlamo. Ali to je bilo, u tom trenutku ko je sedeo, igrala se još neka predstava i bili su tu... Bio je Dragiša, Radovan, njegov, bio je Jakov. Joakim, da. Jeste, i to se desilo kao, svi smo... tako nešto obleli, pričali
I samo odjedno krenulo, moja draga, priča mađa, i odjedno kao... Ali, svi, brti, ja koji sam u ozbiljnom razgovoru sa Markom, tu je bio ovaj, kako se zove, ovaj slikar jedan i arheološkinja, i ja koji krećem da vrištim ono u jeste, ali, pesmu. Ali to je najjače, jer mi toliko dobijemo lepu energiju od ljudi koji nas gledaju, i mi se toliko lepo osjećamo dok igramo tu trilogiju. Ja sam zapravo, to već ti si rekao, si vidio da sam plakao. Ja sam plakao na kraju predstave, nam je to bilo prvo igranje u sezoni. I shvatio sam zapravo koliko ja volim to da radim. I koliko volim i te ljude koji nisu tu, koji su ostali, koji su nas gledali i koliko volim ove ljude s kojima igram i voleo bih da se njima igram, ne znam, tu predstavu, barem još 10 godina. Jer što kao, nije neizvodljivo. Smo još, nije, šta? Što da ne? Mladi glumci. Da, da, na kraju ćemo, znaš, kao, oni traže zamenu, kao nema, kao sam to. Šta vi sedi, ono, ćelavili. Kao, igrate beogradsku trilogiju u godinama ovog pokojnog, kako se zove ovaj glumac, što je umro u 90-ima igrao. A, Vlasta. Vlasta, Velisavljiv. Vlast. Legendarni Vlast. Legendarni Vlast. Ti on su. Ovaj, da, njemu je isto Marko Ajvaz bio ispicijen. Da, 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 pa to ali Čika Mare koja je legenda, sad hoćete to da ispričamo, ono za ulazak u pozorište. Da, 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 to molim ti ispričaj. Ovaj, za, da, Marko Ajvaz, jesi ti hteo da kažeš? Pa ne, ne, ne. Ne, nego to je bila fora, jer kao, u jednom trenutku naša predstava, trilogija je postala popularna. I krenuli su ljudi da dolaze i nisu mogli da dođu do karte. I onda smo mi tako govorili, jer Marko Ajvaz je rekao, ne, ne, slobodno, samo recite vi, ovaj, da, kao gosti Marka Ajvaza i Jučić. I mi smo to govorili nekim ljudima našima, i onda su tako ljudi krenuli da dolaze i odjednom na jednu predstavu je došlo 150 ljudi, kao nije imalo 10 sedne, i to su saznali ljudi iz pozorišta, iz uprave, kao šta se dešava. Ispostavilo se da su neki ljudi čuli od nekoga, kao, Marko Ajvaz, i počeli su da ulaze u pozorište besplatno, samo kažu, sam gost Marka Ajvaza. Da, da, da. I onda su nekog pitali, a ko je Marko Ajvaz? Kao, pa Marko Ajvaz, o koga ti znaš ovde? I to su neki ljudi, ono, random koji su dolazili, da, dolazili tu foru. Da, on je čak meni rekao da su to čuli ljudi u, yes, ono, ovako, da, u redu. Da, čuli su, kao, samo čuješ Marko Ajvaz, da. Aha, neću platiti kartu. Što je, kao, mislim, divno da ti želiš da odeš u pozorište. Pa na bilo koji način. Na bilo koji način, da. I, ali to je izvuko deblji kraj, Marko, jer, kao, on sad nije mogao da znam da je on meni rekao, ne mogu više, tako da te pušta, moram lično da dođem pa da te uvedem. Ali to je divno, jer Marko Ajvaz je, na primjer, uveo mnoge ljude u pozorište. Tako je. I to je bre, divno delo, da ti nekog odvedeš da gleda nešto što je dobro. Tako da, da. On će se vratiti i povešće nekog drugog. I to je najlepše. I da, i... Ono što je meni fascinantno, on čovjek od kuće dolazi danima kada ne igra predstavu da bi uvodio ljude u sale. Da. Da. I vrati se kući regularno. Da, da, da. Misli, koliko divno on ima ljubavi prema celokupnom tom svetu, prema operi, prema klasičnoj muzici. Da. Stvarno je onako jedna legenda. Ja najviše volim, on mi je dao jedan nadimak, zove me Giordano Bruno. Giordano Bruno, ja ga zovem Marencije. On tako daje nam svima nadimke. A Strava je, ne, stvarno ono čovjek od kog smo učili dok smo radili, jer kažem, opet mi smo tamo, nama je sve bilo to novo, ono, i profesionalno, jeste, ona se scena baš... i sve. Baš je ono... Primio, lepo tamo ugostio. Da. Pokazao nismo, nam je duh ono... pozorišta. Da, da, da. I napravio je iskreno da se osjećamo važno. Ne znam kako to da kažem. Znaš, mi koji smo svesni i razumeš toga da smo mi sad neki klinici koji dolaze tu da igraju, on je bio zonu, ne, šta treba da vam se donese ovdje da mi se stavi? I stalo, znaš, nam je persirao. I persirao. Da. I dalje. I dalje persirao. Kaže, Nikola, kako ste? Ja kažem, Marko, sjaj. Da, tako da, to je jedno. I drago mi je što se zapravo, to se vidi jako još od onih prvih igranja, da se njemu jako dopala zapravo predstava, i on je svaki put tu. Jest, znači, on ne ode, on uživa, može, on može čovjek, on može da namesti sve i da ode, znaš, nema potrebe sad on, znaš, tu da, ne, on ostane s nama, posle naravno. To povedi, dobro, da mora ljudi. Da, da, inspicijent, da, nismo rekli da. Da, on je inspicijent te predstava, da. Ali u suštini, on dođe i ovaj, kako se zove, i posle ostane s nama na piću, znaš, i ono, mislim, ja ga... Pa bio je sa nama. Bio je sa nama tu noć, to, da. To je ono što nećemo pričamo, to je za patr. Za ono. To nije ni za patr. Ako platite, pričat ćemo. Pazi, nije ni za patr. Ali u suštini, on je član, ono, član porodice, to je to. Jeste, tako da, on je
isto koliko smo mi Beogradska trilogija, toliko i on. Ali to je ono što je meni pričao, on je čovjek koliko je u pozorištu, on je napravio taktiku da aplauz traje toliko dugo da da glumci imaju ono viseve na poklonu. Da, on je meni pričao, ja kad krene aplauz, ja odem na galeriju ili u zadnji red, razumeš? I krenem da aplaudiram. I aplaudiram i samo u trenutku viknem bravo! Da. Bravo! Ja da kažem, uspali jeste, ali on uspali jeste, publiku. Uspali publiku. Nekad ljudi neprijatuju mi, pogotovo mala scena. Znaš, ono, ima 100 ljudi i sad ja se dernjam pored nekog, ali kad jedan krene, da, to je samo masa. Lančana reakcija. I onda, tako. Lančana reakcija. Oj, da, bukvalno. Oj, što smo rekli na buče. Ali da, to je jednostavno kao tako. Tako je. Tako je, dobro. Što se tiče recimo glume, da li više preferirate ili volite filmsku ili pozorišnu glumu? Šta je onako vaše? Da li vidite razliku između filmske i pozorišne glume ili... Pa ne, mislim, svakako postoji razlika u načinu igre, jer kao na filmu imaš kao toliko kao vrsta planova. Da. Ovo, i moraš da igraš za ovaj široki, moraš da igraš šire, a kad ti dođu ovde ili srednje krupi, igraš ti moraš da svedeš. Da. Jer nikome nije prijatno da im ti uđeš u lice i da imaš neku ono, gestikulaciju koja je neartikulisana. Da. Da, tako da mislim da postoji razlika i naravno što smo rekli i ti prekidi dok ne bude savršeno ovaj... Jeste, da, nego samo, znaš, hoću da kažem, nekad mnogo ljudi kad kažu tako, film kao možemo da sečemo, pa da znaš... Pa nije, da ovo, ali da opet, to isto... nije ni to tako, kao da kažem, nije nešto mnogo lakše. Opet, pozorište je najčarobnija stvar iz tog razloga, zato što je živa stvar i zato što se dešava sada i ta interakcija o kojoj pričamo, ali... I ovde ima dosta tih magičnih momenata. Recimo, i ima tu težinu neku, znaš, kao kad ti neko stavi kameru ovde, ajde slaži. Tako je. Razumeš? Ajde slaži nešto. Jer vidi se, misao se vidi. Razumeš? I onda nije ni to baš tako lako, ali kako A da nije kažem? Lako. Kakvi lako? Gde je lako? Pritom... Snimanja. Ti ne znaš šta je to. To je čekanje. To je čekanje. Što kažu, plaće se čekanje, a ja glumim zato što volim. To je Vlasta rekao. Vlasta je to rekao. Jer kao, ti stvarno, ti čekaš tamo, kažu, nameštamo, radimo sad scenu 4-2-2, ti si vozono, ali ja sam tu trebao. Ne, ti čekaš 4 sata tamo i ti moraš, kad ti oni upale kameru, ti budeš tu, prisutan, dobar, nebitno da li si pre toga spavao, da li se raspadaš, ti moraš, i još to nije nikad to je 12 kontinuitet. Sat. Snimaš kraj, pa početak. Tako pa je, znači ti moraš nekad katarzičan deo da odigraš na početku, uvod igraš, tako to da bukvalno... ti nemaš faktički sebe da dovedeš kao što ne, to je jedna vrsta. Sebe dovodiš u stanje. Jeste, ali zato mislim da je jako bitno pozorište, da bi ti mogao, to je pričao, to smo pomenuli već, Glogovac, da moraš da igraš, pozorište je baza za glumca. Da. Jer ti nećeš nikad doživjeti to katarzično stanje ako ga nekad nisi doživio u pozorištu. Jer da, ti što si bolji glumac, što više imaš predstava, ti ćeš sutra, naravno ako imaš tu privilegiju da snimaš, jer možeš da odeš, i to je isto razlika u glumi, ali moraš da se vežbaš, mislim to. Da. Mislim, ja se sećam kad sam počeo da snimam, isto imao sam tu sreću, dobio sam ulogu u urgentnom centru u ovoj novoj sezoni, glavnu ulogu. To sam baš to da kažem, kad si rekao čime se zapravo baviš, ali rekao, ajde, pričat ćemo možda posle. Ajde, da. Tu sam dobio, ja sam tamo naučio, zato što se tamo baš mnogo radi, to je 100 epizoda snimano. Znači, ja sam 10 meseci snimao. Mojih prvih mesec dana snimanja i ostalih 9 meseci je nešto potpuno. Kako da kažem, mislim, na akademiji mi baš i nemamo puno prilike da radimo. Imali smo predmete neke. Jeste, ali to bi trebali da unaprede malo. Da imaš neku glumu pred kamerama, jer stvarno je drugačije. Mislim, imali smo to, ali kao, treba bi bukvalno da ti daju uveče tekst da ti kažu, ajde spremi ga do ujutru. Sutra. Jer kao, mi tako dobijamo, sad te pozove neko, lupa mene, sluši, u toku ovoga, je sutra, možemo 6:40, neko pozove. Znaš. Snimaš, to je to. Nema znači, ode sad... Moraš da budeš spreman. I onda sam gledao tamo neke glumce, recimo neke naše kolege, kako rade, i naš, stvarno sam se pitao, što sad on pita, koji je ovo, je li ovo srednje krupni, šta me snimaš odavde, koja je moja kamera, ja o tome uopšte nisam razmišljao, znaš. I onda kreneš da razmišljaš o tim stvarima, kao, aha, ako je kamera ova ovde, što odavde snima, pošto snimaju recimo tri istovremeno, jer
kažem, mora odmah tako da se snime, ima puno scena dnevno kome se snime. Znači, ne ozbiljno se radi. Jedan kadar, odnosno više kadrova. Ne, nego više kadrova odjednom. Da, zavisi kako koja je serija. Ali ovde se baš puno radi, kažem, ima puno materijala, mora mnogo da se snima i mnogo scena se radi dnevno. I sad ja gledam, aha, znači, ono je moja kamera, znači, ja za ove dve onda isključim, tu me nema, tu mi imaju leđe ili nešto, znači, onda ja igram ovako otvoreno kao, znači, i te neke stvari koje sam, ono, kako kažem, nakupio kao iskustvo, ali, kažem, mislim da bi to zaista trebalo da se unapredi na nekoj akademija, to jest na svim akademijama, ovaj, da, jer stvarno je drugačije. I onda poslije kad sebe vidiš na TV u nekoj seriji, pa si ja, ta jebo. Ti igram pozorišno, je, znaš, kao bukvalno mlataram rukama nešto, znaš, a ovde mi je ali kamer, to je problem jeste, generalno. Ali nas niko nikad nije naučio. Ja sam imao tu sreću da mi je neke stvari ispričao sad, zato što radimo u školi glume, zapravo mi smo sad asistenti u školi glume. Da, i Nikola, ja smo asistenti. Joli, ja, o, teatar komedirajme, to je kolega u Beogradu i Novom Sadu. Čestitam. Da, i radimo stvarno sa nekim velikim glumcima. Ja sad, prošle godine sam bio sa Vučićem, Perovićem, stvarno smo imali divnu saradnju, ne znam, bio je Vuk Kostić i sada je Raša Bukvić. Da. I ja sam ga pitao to za kadrove i on mi je ispričao kako se igra u kom kadru. I kao, ti kad čuješ to, ja kažem, jevo te, nama to niko nikad nije rekao. Tako je. I bukvalno mi je demonstrirao 5 kadrova, ono, samo je prilazio i igrao je jednu istu situaciju, samo u fazonu, jebote, koliko, na primjer, on zna i mi to moramo zapravo da širimo. Pa tako je, to je ono što bi pričao kao Andrija Kuzmanović, za kao kad su snimali Senke nad Balkanom, gde su oni kao u četvrtom planu i on pita, je li bre bjelo, da li da liznem pre nego što okrenem list od novina ili da ne liznem prst? Ma boli me kurac, igraj kako hoćeš, i onako smo u četvrtom planu. Da, razumeš? Mislim, ti imaš celokupnu filozofiju, ja sam glumio u nekim amaterskim filmovima i za FDU, za režije i tako dalje. Ti moraš da imaš, kad je kamera ovde, to mora bude toliko svedena gluma, a lako sklizneš u neku... Pa povučete neka tvoja strast, neka je šta god, da je u tom trenutku zadatak, nešto te povuče, ali kako kažem, mislim, baš se sve vidi, iskreno. To na kameri... Ne možeš da slažeš, mislim, možeš, ali vidjet će se. I na sceni se sve vidi. Znaš, vidi se, ne može. Mene kad neko postavi to pitanje kao pozorište ili ovo, ja stvarno ne znam šta da kažem. Jer ali kao, bitna je istina, to je jedino. To je najvažnije, na kraju krajeva. Mislim, da je to istinito, da je to ono, sada u momentu se dešava. Znaš, vidi se kad neki glumac ono, napumpa... Znaš, neku emociju, pa idaš, to se baš vidi, razumeš, ono, nekako mislim da je samo stvar zapravo da se misli lepo poslože, da si ti tu prisutan i vozi, i to će da se desi, znaš. Da. Ali kažem, kako se zove, ne znam šta bih mogao da kažem, šta mi je teže, šta mi je lakše, sve podjednako teško, sve podjednako lako. I volimo i jedno i drugo, dakle, to je nekako, ja ne mogu da odvojim ovaj film i pozorište, jer to su isto dve ljubavi koje je zapravo jedna ljubav, a to je igra. Tako da. A šta mislite o scenariju? Što je, mislim, ono što je generalno smo mi pričali pre snimanja i to je stvarno moje mišljenje od ranije, šta je problem kod ove hiperprodukcije, jeste što su loši scenariji. A da, zato što tim učeni dramaturzi, scenaristi, oni imaju jako malo vremena da napišu nešto, znači, i onda su ti dijalozi obično bezvezni, moraš da ih menjaš, situacije zapleti, nisu dobri, jer kao ima naravno dobrih. Sad je izašla ova serija, sad su ljudi odlepili, ne znam, za U decu zla. Da. Jer desi bila se... mi je dramaturškinja podcastu te serije. Da. Katarina, bila mi ona, u pa ova epizodi. Serija Kosti, to smo pričali, to je stvarno fantastično. Jer desi se nekad, ali ove serije koje su tako od danas do sutra, ljudi bre sede, pišu, tako sutra je epizoda. Ne može da bude. Ali mi kad pričamo o Kosti, to je tekst koji Nikola Pejaković dobije pare za to i on sedi i piše. I koliko god njemu treba, on sedi i piše. Pa jeste, je bukvalno ona narodna posljedica, što je brzo, to je i kuso. Ne možeš ti da nešto na brzinu smućkaš i da to tako bude je. Dobro. Mislim, okej. Okay. Kao ovaj tvoj Nes, brate. Recimo. Šali se, odlično. Ali teo sam da kažem, recimo, problem koji ja imam generalno kad gledam, tako, mislim, prvo da kažemo,
scenario kao scenario je najbitnija stvar. Mislim, bar za nas glumce. Znaš ti koliko to može da donese ili da oduzme u smislu nekih ono, koliko da glumcu prostora, koliko mu, koliko ne mora nekad ništa, znaš, preterano, nego kao dobar zapisano tekst. Je sve. Sve imaš. A mi ovo u trilogiji drugoj priči, nas dvojica, sve zapisano. Brate. Mi samo smo se prepustili. Tako je. To kad se spoji režija, gluma, dramaturgija, set, kad se ono, to sve poklopi. Trojstvo. Znaš kako je. I to postane jednostavno sjajno, jer tebi je milina kad dobiješ dobar tekst. Jeste, i zato ono, bukvalno da ohrabrimo ljude da idu na dramaturgiju, tako. Da pišu, jer treba to je bukvalno... Znaš, jer ti imaš scenu, recimo počinje serija i vidimo sad nekog tipa koji se budi ujutru i kao jako mu je teško da ustane i vidimo da mu je stan neuredan i on je u depresiji i sad nekoga pozove da idu na kafu. I sad oni sede na kafi i sad ta osoba koja ga zvala, pa kako si? I sad on kaže, u depresiji sam, jako mi je loše. A to smo sve već videli. E, me razumeš što ti kaže? Znaš kao, čekaj, pa to se ne priča, ne, nego onda kažeš, Buraz, teško mi je, pomozi mi. Znaš kao, idemo odmah u situaciju, a ne, sad mi gledamo nešto, mi sad slušamo da on nama priča nešto što smo videli pre 5 minuta. Pa to je ono, minuta, ja sam gledao juče neku predstavu koju je pisao moj prijatelj i režirao i on kao, kako ti se čini, i ja sam bio u fazonu, brate, dijaloški ti loš tekst. Zašto? Zato što ja vidim da dolazi čovjek nadrogiran i ovaj liga pita, jesi ti to nadrogiran? Razumeš, pusti ga da odigra to, pusti mi da odigra bes, ne mora to da ga pita, nekako je prvoloptaški. Eko, ono, porodične tajne, to smo se mi zajebavali na faksu, čak smo snimili nešto, novosadske tajne, znaš kao, da, ono, dođeš, kao, šta radiš to, zašto si ti sa mojom ženom u zagrljaju, a ti ona vidiš, bukvalno sa njim u zagrljaju. I onda sljedeći kadar, ja sam popizdeo sam. Kao ide na intervju, znaš ono kad je sekao. Kako on može, ja ću da poludim, onda sad ovaj prepriča iz svog ugla. Ali pazi, to je ono. Recimo ove serije koje su sad, te sapunice naše domaće, su ništa bolje od toga. Ništa bolje. Gluma jeftina, scenario katastrofalan i čuo se to isto tako štanca, onako. Kako ne, ja sam imao jednom priliku da prodam dušu đavolu, da igram u jednoj sapunici, neću da imenujem. Da, nije ni važno. Ja sam samo ako gledao, i razmišljam se, i na kraju gledam i kažem, ne mogu da igram. I odbio sam, iako posle toga nisam imao dinara, ja sam čak, ne znam šta sam tad radio, bi zaradio neki keš, ali kao ne mogu, brate. I ja sam dobio, nada se da neću morati. Na ono što sam rekao, molim te. Pa vidjet ćemo. Evo, bratu, platit ću Patreon. Jole, sledeća uloga, kao vidiš ga. To je jedna sjajna ekipa. ja sam imao ponudu skoro, znači tek sam započeo ono podcast, zadužio se lova, vamo tamo, nemam leba da jedem, razumeš? I dobijam ponudu na jednoj od tih serija, neću sad da imenujem, mogu i da imenujem, ali kao na Pinku se emituje, nije ni važno, epizodnu ulogu kao da odigram. I sad, mislim, ono, za jedan dan snimanja, stvarno solidan novac za mene koji nisam glumac, pogotovo, razumeš? Ja kao, brate, ali ne mogu. Znači, neko će videti moje lice i kako ja onda mogu da dođem i ovde kažem Željko Mitrović je debil, ko što sad mogu da kažem, a ovako sam se tamo pojavio, mislim, razumeš? Da, da, da. Stvarno mi ono kao, ne mogu to sebi da dozvolim. Da, jasno, skroz, da. Mislim, samo, znaš kao, s jedne strane sad ja gledam, nije razumem nužno... ljude koji glume. Ne, naravno, da. Apsolutno, ja ne pljujem njih. Naravno, absolutno naravno, razumem. Naravno. Jer... ti nikad ne znaš ko je u kakvoj situaciji. Da. Tebi, lupam, trudna ti je žena, porod je, izbačeni ste iz stana i ti si nekad doveden u situaciju, da moraš. Druga stvar, nisu ni svakome glumački potencijali podjednaki. Naravno, ne može... Neko, da, neko nema, znaš, neko... Nema domet. Da. Je, ja imam... Ili jednostavno ima, znaš, nadarenje, ali... Oće, ili to mu je, ono... Ili jednostavno taj. Voli pare, brate, pa ga boli dupe, gde će da igre, šta će da radi. Sve to u redu. Ma i toga, znaš. Ali je privilegija dok možeš da biraš šta ćeš da igraš. Tako je. Jer ako nemaš tu mogućnost, ako moraš, onda je zeznut. Ali privilegija postane onog momenta kada kad ja imam 65 godina. Kao, kad možeš, kad si u situaciji da možeš da sebi dozvoliš da biraš. Da. To je ono privilegija u tom. Znaš kako, ja gledam to ovako. Ja mi sam kao mladi, ono... mi bukvalno ne smemo da odbijamo, a dešavalo se da odbijamo uloge. I onda ti pomisle, ovi su drkoši, ovi ono. Ne, nego jednostavno ne želim negde da se pojavim.
samo da bi se pojavio. Da. Svaka vam čast na tome, majke mi, i kako treba mnogo hrabrosti. I on i ja smo radili u kafićima i tokom tako studija ne, ja sam, i posle. Za vreme pre Beogradske trilogije čak sam radio jedno vreme na Beograđanci, nešto renoviranje, iznosio sam šut. Znači to, znaš, kao, ali ja se... Ja sam spreman na to. Ne stidim se posla, mi smo bukvalno znamo da pravimo koktele, sve, mi smo bili ranije konobari. Jeste, ja sam naučiš, radio ono, komunikacija. E, pa to je pričao i Ljuba Bandović, koliko je njemu značilo dok je bio u kafiću. I ja sam radio kao konobar 2-3 godine. Tu ti ne postoji bolji način da upoznaš čoveka u psihologiju nego da. U tom poslu. Da. Mislim, i prvo ljude koje tu upoznaš. Tako koje, je. Ja sam jednom čak imao priliku da upoznam Demi Moore koja je bila u kafiću. Tako da ti ne znaš na koga ćeš da naletiš. Da. Tako to je stvarno ovaj... Ali scenariju znaš, generalno... Znaš, kažem, samo da završimo svojim, ono, okej, okay, ajde, možda ću odbiti nešto što mi se ne dopada, ali, znaš, kao, mi smo nekako i ušli u sve ovo, ja mislim da smo mi bili vrlo svesni, znaš, kao, da neće sve da ide savršeno i ovako i onako i da će biti muke i kao znamo, znaš, spremni smo na to da radimo neke poslove, kakve god, da, znaš, da preživimo u tom momentu. Jer... Znaš, neću ni ja, isto on kaže, jednostavno neću negdje da se pojavim. Mislim da mi je možda čak i rano, znaš, ono to, ono, kad budem uradio sve što sam, onda ću moći da imam taj, znaš, kako kažem, taj moment, sad biti, mi je sve jedno. Treba znaš, biti istrpljiv u ovom poslu. Ja mislim da mi treba, nas dvojice, ja sam zahvalan Bogu na ovoj situaciji u kojoj sam sada. Na. Ovoj, iako ja nisam poznat širokoj narodnoj masi, ali desit će se. Znaš, samo treba to ne treba samo juriti za tim, samo treba da radiš, lako. Da budeš vredan tako i je. Desit će se ili se neće desiti, ali treba da ti osjećaš lepo u tome. Ako se ne osjećaš, onda jebeš onda sve. Džabe krećeš. Šta će ti onda? Tako je, idi onda bolje bilo šta drugo radi. Da. Onda ćeš isto toliko da se stresiraš i loše osjećaš i na bilo kom drugom poslu. Mislim, tako znaš, pa ja sam, jer ako je ovo neka ljubav... Kao gluma nije za svakoga, ali stvarno mislim tako, jer ja sam jedno vreme glumio u amaterskom pozorištu i ja sam se toliko teško borio sa tim scenskim nastupom. Ne u smislu kao talenta ili bilo šta, prosek, ništa više od toga. Ali je na mene to jako loše uticalo na psihičkom nivou. Pritom i cirka i mnoge te neke druge stvari, gde sam se ja totalno pogubio sam sa sobom. I onda kao, ali to je ono kao učete na akademiji ili bilo gde kako da uđeš u lik, ali kako da se vratiš u sebi, na neku bazu. I sad jebote, znaš ono, ja nisam za to. Ja, daj da ja uzmem papire i da napišem scenariju pa da dam onome ko zna to da to odigra. Ali je recimo jako lepo što si prošao kroz to sve i tvoja vizura, znaš, kad ti budeš pisao scenariju, imaćeš... Ja prvo to odglumim u glavi pa tek onda prebacim na papir. I zato kažem, ja mislim da, ono, eto, od tih nekih novih scenarista, što kaže moja koleginica, glumica Jasmina Večanski, koja me je spremala inače za fakultet, kaže, jebote ti što pišu te gluposti, nek samo pročitaju naglas šta su napisali. Znači, ne mora da mi odigra scenu u glavi, ko što ti kažeš pa da napiše, samo naglas izgovori ono. Mislim, i to spomenuli smo Kolju i njegove ono, scenarije. Kako kažem, to je čovjek koji je prošao koji mnoge prošao stvari... za ne poželeti i da bi prisao tako kao on moraš da prođeš. Jeste, ali ne, ali kažem, samo prošao i kroz glumu. Prošao je i kroz... Jeste, ali... pozorišnu režiju, on je reditelj po struci inače. Da, ali ti kaj viš, onda ti nije jasno kako se izbacuju te stvari. Kad imaš, na primjer, izašle pred, imam već 20 godina, možda nema, ali vratit će se Rode. Da. Tako je. Mislim, ta serija je ono, nabila standard, šta je ono... To se kaže, to je Biblija. Onda svaka sledeća Bjelogrlićeva opet ima... Da. Mislim, drži standard. Kontinuitet, tako je. Ali da, ali meni nije jasno kako od te serije posle toga nije samo išlo na bolje, nego je sve išlo. Ali to je zato što za tako nešto ti moraš da imaš financije, ti moraš da dođeš da daš čoveku pare, da ga plaćaš 3 godine, jest, da on sedi i da piše. Jest. Da ti daš 3 godine čoveku, evo ti svi uslovi, evo ti sva literatura koja ti treba, jer to nije samo sesti i napisati iz glave, tu ima istraživanja, ima koje kakvi stvari, jer pogotovo ako pišeš neku istorijsku fikciju ili nešto tako, moraš da sedneš i da pišeš. I to je štrihovanje do zla Boga, to je uprirodnjavanje dijaloga, da. Jer nema ništa teže nego napisati prirodan dijalog. Da.
Ja to gledam iz perspektive pisanja. Ja gledam iz svog iskustva. Ja da napišem prirodan dijalog, ja se otelim. Lakše mi je ono sve da zamislim što ide okolo i celokupnu priču, ali u prirodniti dijalog. Pa jeste, desi se to i glumac pomogne. Znaš, ti kad dobiješ nešto, ti malo izmeniš. Kažeš, ajde, ovako ćemo. Da, to mi sad, Pavlo, kad si pomenuo Bandovića, sad kad sam gledao u seriju Deca zla, on u jednom trenutku nešto, on i Raša Vujović vode neki dijalog u hodniku sudnice i pričaju oni sjajni, stvarno, kao, to je tako živo i samo u jednom trenutku priča Bandović, priča, dobar dan i nastavi. Znaš kao, jer to je prirodno, bravo, to je jer prirodno. Kao, on je tu usput, samo mu neko rekao dobar dan, on je nastavio dalje, jer nema tu. To je život. Sad kažeš, tako je. Dobar dan i onda kao kreš se, kao, a neko bi to tako napisao. Ne, nego, to je usputno, dobar dan, idemo dalje. Pa to sam pričao sad sa asistentom režije na Koži, koja će izaći na RTS-u, gde on kao priča o toj Koljinoj maestralnosti, o svemu tome, gde on u situaciji, sad oni to režiraju, oni u situaciji kao najbanalniju, gde ja igram kako želim da te roknem, a mi ćemo u stvari da pričamo o ćevapima. Da, da. Razumeš, ali on je majstor za tako nešto. Ja mislim da to stvarno ne treba pokušavati njega da iskopiraš, da. Jer moraš baš da imaš ozbiljno gadno životno iskustvo koje on ima. Just. Da bi tako nešto obično mogao da radiš. Ti najbolji pisci i bili najnesrećeniji. Dostojevski je... A to je ono što je... Moraš da proživiš. Tako je. Ono što su mnogi rekli jeste najbolji pisac je mrtav pisac. Tako da... Pa jeste, kako naš. Ne. Ti ljudi što su to napisali, doživeli, mislim, na nama je da mi to odigramo, ali ne moramo da proživimo. Da, da. Zato je i gluma, ako igraš već čovjeka na heroinu, ne moraš baš da se pukneš. Ne mora, to je metod acting, kao ok za nešto, ali sad ne moraš, ti budeš narkoman. Ali mislim da je metodika malo prevaziđena. Pa da, svako igra drugačije, što je rekao, da li je sedeo... igrao Laurence Olivier i još neki glumac, nisam siguran, i ovaj sad treba da uđe na scenu, on je trčao 10 kilometara. Da, to je Hoffman, to je Dustin. Da, Dustin kao trči, Hoffman. trči, i ovaj mu kaže, okej, ali možeš i da odigraš samo. da, recimo, Laurence uopšte nije bio taj metod. Kao, bukvalno, odigraj da si, to ti je tvoj dar, ajde, odigraj da si trčao 20 kilometara. Ej, šta god da je istinito i da radi u tom trenutku, to je tvoj metod. Znaš, svako ima svoj sistem. Možda će neko kaže, vi ga kako preteruje sad ovaj što je stvarno trčao, ovaj što igra, ti ćeš njemu veruješ. Tako je. Ali to je ono sve individualno stvar, jebi ga. Tako da nikad ne znaš, mislim, uzeti od onoga što ti najviše leži od svačega po nešto, ali sad da ti ulaziš u tu radikalizaciju kao je, sad ću ja, nemam pojma da se naroljam i nemam pojma da bi glumio alkoholičara ili ne znam. Jel vi stvarno pijete u ovim scenama? Ne. Zapravo nikad nismo ni imali želju. Jer, znaš šta je problem? Ne može da popijemo onoliko otkrivo. Ja, posle te scene drugi... To kao popijemo posle. Pazi, posle te... Mi izujemo flašu viskija to. Da, jeste. Da. Što je realno kao u tim okolnostima i da, to je prirodno da toliko popiješ. Kao oni su ali gledaj ovaj alkoholičar. Kao. Ali gledaj sad ovo, ja posle toga treba da igram celu treću scenu koja traje još pola sata. Jeste, ja bi mogao. Kao... Tebi bi možda i selo. Ali bi izašao na kraj predstave. Pet osebe, pa ste. Bilo bi malo. Ne, mislim da to da nije profesionalno dolaziti i opšte pijen u pozorište i da, igrati. Da. To je nepoštovanje kolega i svih možeš, hoći, i publike. Predstave... Jer ti ne možeš da izađeš i da budeš i nerazgovetan, i ovakav i onakav, tebe moraju ljudi da čuju, i ne smeš, to je nepoštovanje i institucije i svega. Ko je tu stajao pre tebe, ne možeš ti dođeš usran od alkohola i kao sad ti tu igraš nešto, a kolega ne može izvisi da... Izvisi zbog tebe. Da. To je jednostavno meni nepoštovanje. Slažem se. Nikako nije profesionalno. Ko je dobro, kao neko popio čašicu rakije, ok, to da te malo opusti. Ja ni to ne radim nekad samo, ali kao to je jednostavno... Nešto ali što ne može da utiče. Ako se neko napije, pija, ne može, jednostavno to je... Ali da, ne pijemo pravo, zato što posle toga imamo da igramo još... Da, čak su i piva bez alkohola. I pivo je bez alkoholno i onaj joint što popušimo treće je pravi joint. Duvan je joint. nije. Ovo je isto duvan. Publika se uradi, onda im sve dobro. Da, vatači zmaja. Da. Kako su dobri.
Ja što je smešno. Ja. Kako vam se čini u suštini pozorišna scena trenutno u Srbiji? Znaš kako, ja mislim, ja sam primjer optimista trenutno, mislim da je počelo nešto da se budi. Da. U posljednje vreme izašlo je nešto dosta dobrih predstava, naravno ima i loših, ali dobro, je počelo... mnogo je teško napraviti lošu predstavu, kamoli kako je teško napraviti dobro. Počeli tako su da. Sad u posljednje vreme da ulaze u institucije mladi glumci. I mladi reditelji. I mladi reditelji koji donose svežinu i ovim starijim iskusnima, njima je onda još i lepše da igraju. Gledao sam, kad smo već kod mladih, od ovog sina Danice Maksimović, on je reditelj beš. A, Lolić. Da. Gledao sam u BDP. Yankee Rose. Da. Yankee Rose, pa tu igraju sjajni isto mladi glumci. Da, kako? Luka Grbić. Što je dobra predstava. Ja nisam odlično gledao, ali... Stvarno, postoji... Ne, to je tako dobro. Ja nisam imao pojma ko je ta žena. To je poistinito događaj. Mislim, tako ona, si gledao ovo, Jenki? Jesam. Da. I meni je to bilo ultra zabavno da gledam sve vreme. Znači, u suštini i likovi generalno, tako kako je. Su napisani, mislim, i režirano je super. Znaš, nema tu sad nešto neki preteranih onda nekih stvari. Onda Beton Beograd isto, kako je bilo. Cement Beograd. Cement Beograd, nije Beton. Jeste, Cement. Ono, ovi mladi što gruvaju, posle dođu Miki Krstović. Tako je. Zupak, bukvalno ludilo. Pa ne znam, jesi gledao, odlični su u Narodnom pozorištu Naš razred. Nisam, ali sam čuo. Oni su, to je mlada ekipa. Ne znam, mislim da je Rigona režirala. Da. To je sjajno, pa je sjajna predstava Gubitnik. Gubitnik, što je tvoja sestra režirala. Ali, kako ali to igraju, je sve mlada ekipa. Mlada ekipa, kako? To je isto... Pri tom je Gubitnik fenomenalna knjiga. Maestralno. Ne znam, si pomenuo Edipa, to je bukvalno postala jedna od najpopularnijih predstava u Beogradu. Ne možeš da karte, odlična dođeš. Predstava, da. Tako je. Ima tu sjajnih stvarno predstava. Ne znam, u Zvezdara teatru koja se igra... Voz koji se igra, voz, ne znam pa, ja koliko puta. Ovi isto mlađe ekipa što ih predvodi je Andreja Kuzmanović, Osama Kasaba. Osama Kasaba u New Yorku. Da, gde su Jovan Jovanović, Isidora Simonović, Iva, Amar. Amar, tako je. Da, stvarno. I Branko Janković koji je fenomenalan glumac. Tako je. Ovo sin sam imao priliku da igram. Stvarno, mislim... Postoji dosta dobrih predstava. Treba obratiti pažnju na Sombor. Sombor. Da, kada bi Sombor bio Hollywood. To je tako dobra predstava. Evo, ja sad idem da gledam preko sutra Semper Idem. Imam je tu, fenomenalno. Da, bukvalno osvojili sve žive nagrade na Sterinu pozorju. Traje 6 sati predstava. I Lebović, Lebović. Pa i knjiga je obimno. Sombor. Da, ima dobrih predstava i u... Pa ima ono, svaki meni grad, Subotica ima. Nije metamorfoze, Middlesex u SNP-u mi se isto sviđa. Da, SNP isto je podmladio ekipu i ima tu zanimljivih predstava. Janis Joplin, pogledaj, to je isto sjajna predstava. Bojana i Sonja. Kažu da i, mislim, ja nisam gledao, ali svi imaju jako pozitivne komentare što se tiče ovog Dostojevskog, što su radili Karamazove. U stvari, oni su radili Evanđelje po Dostojevskom. Idiot je dobar u BDP. Mislim da je tu dramatizaciju radio ovaj... kako se zove, Tabašević. Da. I tu isto igraju naš koji mladi igra Luka Grbić. Ima mladi. Ali ima sjajnih stvarno. I ove starije predstave iz Ateljeja, ne znam, Čekaonica. Ima divnih. Sad je jako popularna. Kafe i cigarete dobro iz Ateljeja. Se roller coaster isto. Ja sam gledao sa ovim... Grabežom. Grabežom, da. Ne znam si gledao roller coaster. Jesam roller coaster. Ima tu dobrih stvari. Stvarno... Čekaj, roller coaster, ja mislim da tu ko glumi tu? Tihomir Stanić? Roller coaster igra glavnu ulogu Dara Đokić. Aha. Kada postoji na kraju ovaj robot, dečko, njega igra ovaj Teodor Vinčić. Znam, da. On igra u Gubitniku zapravo glavnu ulogu. Da. Zašto je tvoja sestra ubacila ženskog lika kada nema ženskih likova? Pa ona je to ubacila zato što je imala, zapravo postoji, pominje se, ali nije... Da, ona je zapravo spojila da ženski lik igra i sestru i od Wertheimera i Mozarta.
u tim snoviđenjima. Da. Što je spajala Puškina i ovaj... Aha, i, da, i Berhard. Da, ovaj, tako da to je, pa pogledat ćeš, pa možda se na njom da popričaš, da. Ali da, i to je sjajna ekipa. Voleo bi s njom i da popričam. Stvarno, to su fenomenalni glumci. Ovaj, ja sam naravno, ona me pitala za, kao za savete i ona zna, ona voli mnogo celu ekipu, trilogije se, ona je htjela i Lenku, ja sam, ne znam, gledala i Teodora, posle on igra Joakim, sjajan isto glumac, Stojiša Oljačić, on je stvarno, mislim, ta neka ekipa daje ti neku ovaj, nadu da će sutra scena stvarno biti jaka. Kada... Da ima naslednik. Da, da ima naslednika, jer mora. Ali to je ono, naš je neuspeh, nije naš, naš uspeh izbaciti jednu dobru generaciju. Ti si u velikom neuspehu ako veliku, jaku, dobru generaciju nema ko da nasledi. Da. I onda u tom trenutku gubiš celokupnu scenu i ti onda... nemaš jeste, onda bude rupa i ništa se ne dešava. I onda imaš jaz, tako je. Mi smo došli u taj problem da smo imali jedan veliki jaz i onda smo došli do toga, aj sad vadimo trnje iz guzice, sad se unapređujemo. Ali ja mislim da ova naša generacija, sad ono razmak 5-6 godina gore dole, tako mislim je. Da ima šansu postane polako, velika i jak. Da. Tako je, celokupno i 95. gledao sam generaciju koja je paralelno Akademija umetnosti i FDU 99. godište, recimo. Da, pa evo sad u 99. godište, čuvarima moramo. Formule, jedna od glavnih uloga... Alisa. Alisa, Jovan Jovanović, Ogi Mićović. Dakle, on je završio u Novom Sadu. Fantastičan glumac, 2000. godište. Da. I stvarno, tu je i Maja Čampar, sjajan. A to su stvarno, kao ti kad vidiš te ljude, čim je njih stavio tu Bjelogrlić, dao im je da nose film... Znači, Denis Murić se još i ranije probio. Da, Denis, ovaj Kutev Pavle, Menso. Da, Pavle Menso. Stvarno ima sjajnih, pomenuo sam Teodora, on je sjajan, ovo naša ekipa, Đole, Macura, Nenad, Darko. Nikola. Da, Nikola, Ognje Nikola. Da. Nije, stvarno ima divnih Žogin. I naravno glumica. Stvarno, sam pomenuo i Lenku, pa ko je tu sve... od naših, tako da... Ima tu Alisa, recimo, dosta se tu ova ekipa koja je glumila u Močvari, mladih glumica. Da, Jana Bjelica. Jana Bjelica, Anja, ja mislim... A Vičević, jeste, ima stvarno sjajnih i naravno ova srednja generacija predvođena Rašom Vujovićem. Tako, da. Ostalim, oni će... Mislim, Raša Vujović je nepravedno osuđen zbog, mislim, kao osuđen, nekako generalizovan zbog te uloge Risa, recimo, u Vojnoj akademiji, a onda kada je došla do... Oni koji ga nisu gledali u pozorištu i videli koliko je talentovan, onda kad je došao u Korenima... Koreni, pa posle vreme... Moram da kažem samo da sam njega video... Decu zla. O prvi put u predstavi... verovali ne, u Novom Sadu, znači još nismo ni studirali tad, to je bilo, ja sam tipa 2000, ajde kažemo 14. 15. Da, Brod za lutke. Brod za lutke, on ima tu jednu scenu veliku, igra sa, znači on igra rame uz rame s Jasnom Đuričićem. Da. On njoj parira sve vreme. Tako. Ja sam bio u fazonu, brate, bravo. Znaš kao, stvarno je ono... Ja sam njega gledao kad sam prvi put video... prvi put u pozorištu, kada su došli sa nekom predstavom koja se zove Zaštita pre svega u srednju školu. Aha. Neka komedija, onako. Čak je bila i simpatična i tu sam ga video. Aha. Jako simpatičan. Baš je ono, kako je čovek transformacije pravio, fenomenalan je bio. Pogledaj, ja igram sa njim u razvojni put u Bore Šnajdera. Gledao sam vas, bre. On je stvarno, mislim, on je mađioničan, on zna stvarno da tako je cela ta ekipa. Ali moram da napomenem, eto, ja sam s njim snimao jednu scenu u Vreme zla, Vreme smrti. Vreme smrti, da. Stvarno je dobar i kolega, znaš, ono, baš je ono ortak, šta god da treba, sad ćemo sednemo, znaš, pa probaš scenu milion puta s njim, znaš, i ovako vredan je, baš mislim da je on vođa ove nove generacije. Pa čim je on igrao i sa Glogovcem, naučio od njega i mislim... To je taj dobar primer. Dobar primer kako... Kako se prenose stvari, razumeš, sa generacije na generaciju, koje treba da se čuvaju. Jer nije sebičan.
nego ti daje savete, deli sa tobom i pomaže ti da ti budeš bolji. To je, na primjer, divno i mislim da tako treba zapravo funkcionišu ljudi. Da se obriše taj ego, sueta, da li sam ja bolji ili ti. Nema, brate. Ali pazi, ja mislim da niko, da ako smo svi dobri, onda pozorište dobija na kvalitetu i nema to ono kao ja ću dobiti ulogu. Za svakog će biti posla onog momenta mi dobijemo. Đorđe i ja jedan drugom budemo konkurencije, mi smo potpuno različiti. Naravno. Mislim, i sad kad pogledaš, recimo to što si rekao, kad gledaš neku predstavu i kažeš, e, ovaj jedan je dobar. To onda nije dobra predstava, tako razumeš? Je, to je onda neki... Sad možda se tebi neko više dopao, ali naravno, ti da kažeš ovo... Naravno, to su sad već sitnice. To je sve normalno. To je ono što normalno. Ja govorim, ja sam govorio za Radovana III, da je Radovan III u suštini loša predstava. Dobar šou Zorana Radmilovića, loša predstava. Oni ga samo prate. Tako je, oni samo tu idu i kao šta Zoranu radi. Ali to je loš tekst, loš scenarij, zato i jeste tako napravljeno kako jeste na kraju. On je napravio haos. Ali Zoran Radmilović je tu maestro. Kažu prvi srpski stand-up. Da. Ne mogu da ga nazovem stand-upom. Pa nije, ali on je kao počeo prvi da solira. Prvi srpski one-man show. A on je, mislim, ali stvarno, ali to je Zoran Radmilović. Tako je, i to može samo on i niko više. Pokušali su par puta, mislim, da vrate. Ja, evo sad ti je Radovan III, gledao sam ga... Igra se u SNP-u. U Somboru. I oni su napravili dobru stvar. Ima tu, jel skoro su počeli da igraju, ali da, taj tekst, zapravo prvi put sam ga čuo. Tako je, taj tekst u suštini i nije toliko zanimljiv. Kad ga... Kao ti kad imaš, ali... I oni su ga napravili zanimljivo, ali kao zapravo iza ljudi, slušao sam okolo, kad se izgovori neka replika koja je zapisana. A izgovaraju je Zoran. A kako je Zoran to kaže? Znaš, kao komarci ko rode, to svi znaju. I ti sad, kako uopšte da imaš muda da ti to izgovoriš na sceni? Tako je. Mislim, to je, ja sam čuo posle... Nezavidna situacija. Posle Zoran Radmilović je to igrao Brstina. Brstina. Možda misliš taj pritisak. Ali pazi, ali Brstina kao... koji je fenomenalan u komediji, maestralan. Da. Maestralan. Ja, stvarno jest. Stvarno ne možeš, jer to kada taj klasik neki treba da, da opet kreiraš... Kako? Znaš, ko je to odgovor? Dakle. Zato smo se mi prvo bili usrali za beogradsku televiziju. Da, e, to je ono... Jer kao, kako ti posle Gagije Jovanovića... Kako ti igraš ovu, posle Gagije? To se sad malo izmenjalo, ali ja sam igrao ovog tipa koga on igra u drugoj priči. I ja sam tu umeđu vremenu saznao da je Bogdan Diklić igrao tog lika. Znaš, Diklić je... I ovako, pozvao sam, pa ja nikad neću ovde ništa odigrati. Ništa neću raditi ovde, razumeš? Jer kao taj pritisak koji osjetiš, ono... Oni su jeste, to naša... A zapravo, šta su nam svi govorili i Marko i ljudi iz pozorišta, stvarno su nam bili svi podrška. Jeste. Kaže, igraj ko da igraš, ne znam, ono, sa drugarima u sobi, bukvalo. A vi niste gledali tu beogradsku trilogiju pre vas? A ne. Nismo... To vas je možda čak i spasilo. Bilo bi možda teže da ste gledali. Možda bi skliznuli u to... Tako je, u taj manijak. Ali ljudi su ranije stalno pominjali... kako ćete vi, to je bila sjajna predstava, a sad govore, vaša predstava, tako da to je dobro. Da. Tako ali, će pazi, sutra to neki dolaze, novi klinci. Dolaze neke nove generacije koje nisu gledali prošlu beogradsku trilogiju. Naravno, njima će to da ostane, Bože zdravlje, upamćeno ko ovima. Ko vama ova stara. Druga. A tako nadamo je. Se, to jest, što je najjače, to je nama tad rekla Biljana, kaže ovaj tekst, i to je rekao, i on je direktor drame, Gorči Stojanović, on je rekao, kaže, ništa se nije promenilo 30 godina i dalje aktualan tekst, što je tužno. Ali ja mislim da će to biti i za 30 godina opet aktuelno. Najtužnija stvar je što je Šekspir i dan danas aktuelan. Da. Eto, to je ono što je najtužnija stvar. To smo mi dokazali sad sa ovom Bogojavljanskom noći. Ne, ali sad ne znam, glupo što opet spominjem, ali stvarno nije je to glupo. Teško. Kuđole igra. Da. Dobra, ej, pa i to smo zaboravili da pomenemo da ljudi pogledaju, mislim, ovaj Bogojavljanski. To smo rekli, mislim, već treći put. Ne, ali kažem, kao šta je bila tu tema, čime se bavimo, pa kao, ajde, i onda smo uzeli ono najjednostavnije, kao, pa ljubav. Ali znaš, kao, ljubav je tema... To su večne teme. Znaš, ali kao, ti ostalo... onda dolaziš i pogledaš Edip jebote. Da. Je i dan danas aktuelan. Ja sam gledao tu... Ukvalno je. Edipa su tako odradili da je on dan danas... I kad vidiš, evo, Bora Schneider, ti kad vidiš razvojni put tog čoveka, mislim,
To je i dalje, to je tako. Tako je. To je Aca Popović napisao pre koliko godina, 60. I ti samo shvataš da je to sve i dalje. Samo promeniš imena i neke malo, ali to je sve isto. Ali to je ono što je radio Rakočević. Rakočević, ono sumnjivo lice TV, ono što su radili. Da. Da, mislim, neke stvari, kao, naravno... A tek, Nušić je ono, bukvalno... Preaktuelan. Znači, taj čovek kao da je imao vremeplov, evo ti, kad je pisao, razumiješ, i onda ode, pogleda, pa da, sve je ostalo isto. Znaš, kao što... Zato što su ljudi isti. Vremena se menjaju, ali su ljudi... Ljudi, mentalitet ostaje kod nas isti, da. To je nešto DNK što se prenosi. Ko je mogao da pomisli nekada će se dešavati, ne znam, i opet tolika ubijanja i sve... I kao je sad vidiš ovo Gaza, Ukrajina, mislim kao... Svuda. Zlo, brate. Tako. Ali ljudi su istine, menjaju se. To sam negdje pročitao podatak i sad ne znam da li je to istina, da od kad postoje ljudi na planeti Zemlji nije bio ni jedan dan da nije bilo rata. Da, brate. Znači, od kad se prvi ljudi pojavili na planeti Zemlji, nije bio jedan dan da nije bilo rata. Negde na planeti. Negde na planeti. Ujebot. Možda zamisliš tu... činjenica. To, ja to uopšte nisam mogao da se gledam stvari. Znači, prvo smo mi pobili neandertalce, pa smo se onda međusobno klali zašto, ne znam, ova pećina je bolja od ove pećine. Pa, i to dan danas. Nema, mi se ubijamo i to je... Ali to samo dokazuje da nismo mnogo drugačiji, da smo možda i gori od životinje, jer se životinje ubijaju na instinktivnom nivou, a mi se ubijamo na svest. Pa čovek ima svest. To sam pročito u jednoj jako dobroj knjizi koju, recimo, ono malo ljudi je čitalo, Mark Twain je Tajanstveni stranac, ne znam da li si pročitao, jer jesam, to je predivna knjiga. Ja sam imao sreće da je jedan drugar mi je to preporučio kad se radio moj urednik, mi preporučio tu knjigu i on baš priča o tome, u suštini, neću sada da spojlujem puno, ali imaš nekog klinca koji ono je glavni lik i anđeo silazi, je li anđeo ili smrt? Ne, anđeo silazi sa neba i kreće da pokazuje klincu šta je život. I sad klinac kaže, jao, za neke dečake tamo koji su nešto kao, vidi one majmune šta radi. I on kaže, i onda mu ono objasni, u stvari, ne možeš da nazivaš ljude majmunima zato što vređaš životinje, jer životinja nema svest o tome šta radi, a čovek ima. Tako i kao, je. Tako da ako nazoveš nekog svinjom ili majmunom, da znaš da, mislim, kao... Ureda za životinje. Ureda za životinje, jer čovek zna šta radi i ipak to uradi. Znaš kao, tako da mnogo dobra knjiga. Ako mi svodimo jedni druge na animalizam, ja donekle razumem recimo srbljanovićkin taj elitizam koji ona propagira, negde ne mogu da se složim, negde mogu, ali to je to kao, čekaj pa ljudi, mi se svodimo onda na neki instinkt, o čemu smo onda mi drugačiji od životinja. I sad kao mi se rokamo, brate, okolo. Mislim, to je ono što ste vi u predstavi samo i kao jebote, ja moram da bežim, da se ne bi, brate, želim da živim, ne želim da ubijem drugog čoveka. Mi smo ovde sveli taj patriotizam na nivo da li sam ja spreman nekog da ubijem ili nisam. To je grozno. To je grozno. To je tako pogrešno. Patriotizam može da bude vrlo lepa stvar, mislim. Tako je. Tako pogrešno, izvučeno totalno iz konteksta. Ja, bre, nisam, ne želim da poginem i ne želim da ubijem drugoga. Želim da budem ceo život pacifista. I ne želim da mi to oduzme niko. I prvi ću otići preko, razumeš, ako dođe do tako nečega. Mislim, kako živeti s tim posle, ja to je tome razmišljam. Ja. Da, ali treba zapravo, kad bi bilo više ljubavi, bilo bi manje svega ostalo. Tako je, ali kao kad bismo više voleli. E, pa to je ono što sam hteo da kažem za Bogojavljensku noć. A ne, ali zapravo jeste, mi smo stvarno tukli glavu kao šta može da bude tema. Mislim, tu sad neću da spoilujem puno, ali ljudi su vjerojatno neki čitali. Ti imaš jednog lika koji je u užasno alkoholisanom stanju. Onda imaš ovo dvoje koji se kao nešto jurcaju sve vreme. On je jako nesrećan zato što na njega... Zato što, zašto je ovaj u alkoholisanom stanju svaki dan? Zato što nema ljubavi. Tako je. Nema nekoga da on voli. Znači, možda je neko njega da, kako ti kažem, da ga odbije, ali on barem voli. Razumeš? A on nema ni to. Dok mu se negde ne otkrije u nekom trenutku i on totalno batali alkohol i sve zbog toga. Jer fali ljubavi. I generalno kad pogledaš, koliko god to opšte mesto zvuči, brate, šta god da gledaš i po televiziji i ono što smo pričali i to, fali bre te neke ono najosnovnije stvari, razumeš? A to je ta ljubav. Ali ja mislim da fali i jedne druge stvari, a to je mi smo svi spremni da osudimo drugi jedni drugi, a nismo spremni da razumemo. Sad, to je vaš glumački posao, da ja obujem danas tuđe cipele i da odem i da razumem nekog. I to je strašno. Koliko umemo da budemo isključivi kao ljudi? Tako je. Znaš, to je, kao treba uzeti u obzir nešto, okej, naš
mislim, kako ti kažem, neko će to da je možda iskoristi protiv tebe u nekim momentima, ali znaš... Ali ti moraš budeš spreman na to. Moraš budeš spreman na to i to je to. I te, ti znaš, ako ideš tako da je to tvoj neki, po znacima navoda, nije osud, nego je to prosto tvoj kvalitet. I ako će neko da ga upotrebi protiv tebe, to više govori o toj osobi nego tebi. Da, boleće, jebi ga, sve boli u životu. Ne možeš da prođeš kroz života da te ništa ne zaboli. Ali bolje da me boli to što sam nekog voleo i dao se 100%. Tako je. Eto, to je rekao jedan od mojih omiljenih repera današnjice, Kendrick Lamar. Možda si čuo za njega. On je dobio Pulitzera, inače sa 26 godina. Ono, ozbiljan je pisac. Da. On je rekao kao, kad će ljudi da shvate na planeti Zemlji da su nas ovde stavili da volimo? Tako je. Znači, ništa drugo. Ti si bez ljubavi ništa. Tako je. Ne, nemaš svrhu, prosto. Ništavaš se, razumeš, mislim, kako ti kažem. I da kompletna autodestrukcija potiče od nedostatka ljubavi. Da li je to neka roditeljska, da li je to neka, ono, kao sad pričamo o partnerskim odnosima, ali to je glavni problem i pokretač svega. Vodili se ratovi zbog toga. Mislim da je i generalno glumac, ako nema ljubav prema ljudima, da ne može biti dobar glumac. Da. Mislim da moraš da imaš. Moraš da voliš ljudi. Tako je. Da. Tako da, eto. Momci, znate šta? Hvala vam, brate. Ne, stvarno, hvala. Stvarno je ono, drago mi je što ste bili. Mnogo sam uživao u ovom razgovoru sa vama. I mi takođe, i nama je baš... I nama je bilo prelepo. Ja sam samo hteo da pozdravim isto Obrenovčane, jer ja sam imao priliku već da u Obrenovcu radim u dramskom studiju Ćoše sa Biljanom Todorović. Ona je napravila sjajnu predstavu sa klincima, pre nekoliko, mislim, prošle nedelje je odigrana po drugi put. To su klinci koji su napravili predstavu u letu kad sam učila da letim, i igrali su humanitarne svrhe dva puta i prikupili su neki novac za lečenje bolesne dece iz Obrenovca. Tako da to stvarno lepo i mislim da treba... Pozdravljam Ćoše ovim putem. Da, Ćoše. Pozdravljam Bilju ovim putem. Divna osoba i divno radi sa ljudima, divna deca. Jeste, da. Tako da mislim da je to lepo i da je to zapravo ljubav. I oni su pokazali, ta deca, i ljubav prema glumi i ljubav prema ljudima. Tako je. I ona koja je to radila sa njima i ja koji sam isto bio tu sa njima. Jer kao ti kad vidiš to niko ne radi zbog nečega, nego samo da bi pomogao nekom. Tako je. I to je sad već ono što je ljudski, kao tako je. Radim zbog nekoga da bi mu bilo dobro. Tako da je. To je baš lepo. Tako da, eto, zapravo ljubav je. Jeste, sada završavamo s tim, ali fali tog sadržaja. Fali tog, znaš, ono, najosnovnijeg, naj... Ali nekako se ispostavi da jako često dođe do toga da se ovaj podcast završi sa tim, fali nam ljubavi, dajte ljudi da prvo napunimo srce. Ali kao, nikad nije to došlo namerno, niti planirano. Ja ovde stvarno u programu nemam nigde napisano spomeni ljubav na kraju. Nego se nekako stvarno... Valjda dođe samo do toga da kao... Da, nema ljubavi u klubu. Nema ljubavi u klubu. Ljubav je na ulici. Da, pozdrav za drugare, Butch Cassidy. Pozdrav za Butch Cassidy. Da, pa jest, fali toga. Mislim, to je ono kao, ajde sad, Butch Cassidy, kad smo spomenuli, pričali smo o tome kako je neko rekao, jebote, postali su mainstream. Da nam je više takvog mainstreama, ovaj svijet bi bio lepše mesto. Da, pa jest. E, tako da, momci, hvala vam što ste pre svega došli u Obrenovac, hvala vam što sam i ja imao tu čast da vas ugostim u ovoj. Hvala tebi, na poziv. Hvala tebi, stvarno. Nadam se da će vam ovakve stvari postati svakodnevnica sutra. Hvala. Da će neko, da će vas otkriti i da ćete vi, mislim, otkriti, vas su počeli već da otkrivaju, ali da ćete početi da dobijate više prostora, jer stvarno to zaslužuje. Hvala ti, nadam se da ćemo igrati u nekim tvojim... Da, neki tvoj scenariju, pa da, ili da gostujemo nekad u nekoj emisiji koju ćeš ti isto voditi. Pa ne znam. Vidjet ćemo, ali nema veze. Možda i ja postanem sutra neki mainstream, ko zna. E, ali ako si nam ti mainstream, onda sve u redu. Ne, onda je sve u redu. Može zdravlje. Ništa, momci, hvala vam. Pozdrav. Vidimo se, to je to.